Poštovani prijatelji, dragi drugari, dobro vi meni došli. Ja sam se vas puno želela, s obzirom na to da se nismo videli, boga mi, julu, u avgustu, i evo sada polovina septembra, konačno sam dočekala svojih 5 minuta da ponovo budem vaš domaćin. Ja se iskreno nadam da ste vi razmišljali o meni tokom leta i da ste onako pričali, jao, jedva čekamo kad će biti iz profila, pa kog će nam sve Vesna dovesti u goste, jer smo sezonu završili onako kako treba, pobednički. Bilo je tu sjajnih gostiju, svi su pričali one neke najintimnije i najdublje stvari, to vam se čini mi se baš dopalo, tako da sam u tom duhu nastavila i u ovoj sezoni. E sad, večeras je jedan poseban gost, meni privatno vrlo drag, poslovno neizmerno, vidjet ćete naravno o kome se radi, čim kamera bude prešla na njega, a dotaću ja malo da vam ga hvalim. I ne zato, samo zato što je on prvi čovek ove naše produkcije, nego prosto zato što je vredan hvale i svih epiteta koju ćemo uputiti. Kogod je radio sa Sašom Popovićem, reći će vam da je jedan od najvećih profesionalaca na estradnoj i muzičkoj sceni uopšte, a koga poznaje privatno, reći vam da je sjajan prijatelj, sjajan čovek, divan otac i još bolji suprug. Saša Popović. Sale, zdravo. Zdravo. Ja sam htjela još malo da te onako hvalim i da govorim kako si divan i koliko te svi mi ovde volimo i kako ti svim o nama brineš i u Grand produkciji i na Grand narodnoj televiziji, ali ispašće pa ja, jeste, ona radi za njega, pa ona to mora, a stvarno ne moram, niti ti ja sad laskam, nego znaš da te stvarno svi puno volimo. Evo, kad si došao na snimanje, svi smo onako nešto bili ovako u ovom položaju, kad si ušao, svi smo se osmehnuli, kao, jao, direktor, ošišali ste se, pa što ste lepi, pa što ste zgodni. I nova frizura, premijerno večeras. Jeste, ali mislim da si me prehvalila. Nisam te prehvalila. Prvo, mnogo hvala što si došao, zato što čini mi se da si prvi put na Grand Narodnoj televiziji kao gost, ili tako? Pa, bio sam u nekoj emisiji Halo Halo na... U Halo Halo i u Grand Newsu, ali ovako, da budeš malo duže, nisi bio. Bio sam kao domaćin na otvaranju. Bio si kao domaćin, ali kao gost nisi. Ti si glavno komandujući i ti ovako vodiš računa da mi svi budemo dobri, da sve bude pod konac, da naši gledalci budu zadovoljni. Kako ti se sviđa studio koji si ti osmislio, pravio zajedno sa Savom Borbozanom? Meni je zaista ovde zaista lepo, ali ja bi više voleo da... pozivaš neke druge ljude u goste iz prostog razloga što ja mislim sam dovoljno bio već na televiziji i mislim da gledalci dosta toga znaju o meni, ali evo, ajde, ako počinemo sezonu, eto, neka to bude tako. Naravno, ova emisija se bavi na najlepši mogući način životima poznatih i uspešnih ljudi, a ti si jedan od najuspešnijih ljudi u ovoj zemlji, tako da nema razloga da ne budeš u ovoj emisiji, naročito ne zato što si ti ovde glavno komandujući, nego mi smo profesionalci. Ti si Saša Popović, pa sale, to je tako. Ti si profesionalac, ja sam novinar, ti si gost, bez obzira na to nećemo se večeras ponašati kao da si ti meni nadređeni, nego si ti moj gost, ja sam domaćin. Dobro mi došao i puno ti hvala što si došao. Reci mi kako si se proveo preko leta. Vidi, odmorio sam se, ali da bi se onako baš pravo odmorio, fali mi onako još jedno 15-20 dana. Isprve sam razgovao što, evo, septembar mesec i počinje nova programska šema, ne samo na našoj televiziji, nego i na nacionalnoj, tako da mislim da ovo će biti jedno izuzetno, jedna burna sezona. Tako da za ovu novu sezonu treba se zaista dobro pripremiti, ali u svakom slučaju ja sam uvek spreman, bez obzira da li sam se odmorio više ili manje. Da, ajde malo samo da uputimo gledalce, čisto da znaju, pošto je jesen, jel tako, pred nama i ta medijska scena što se tiče elektronskih medija. Kada je reč o Grand Narodnoj televiziji, bit će još mnogo noviteta, bit će i dalje onih kvalitetnih, dobrih emisija koje pravimo 24 sata dnevno, ali i kada je reč o našim drugarima sa prve televizije, njima smo spremili štošta, neprikosnovene Zvezde Granda, tako? Jeste, počinjemo Zvezde Granda. Počinjemo zatim jedan veliki show program. Do sad se on zvao Grand Show, ali još nećemo da otkrivamo kako se zove u novoj sezoni. I počinjemo na prvoj srpskoj televiziji nedeljno popodne. Nedeljno popodne koje će biti specifično i različito od svih dosadašnjih emisija tog tipa na našim televizijama. Iz prostog razloga što ćemo uključivati, ne znam, 7-8 studija, imat ćemo isto toliko voditelja, ali ne znam da li je sada baš prilika da sve ispričamo, mislim da bolje da ostavimo. 21. septembra imamo premijeru na prvoj srpskoj televiziji, OBN, nacionalnoj bosanskoj, kanalu TV5 Makedonija.
Tako da mislim da će to biti jedan zaista izuzetno zabavan program za gledaoce, šarolik i već sam rekao 7 studija, 7 voditelja, fantastično. Jeste, da kucnem u drvo, da ne kvarimo ništa, neka samo bude kao što je bilo i proteklih 20 godina kada reč o Grand produkciji i mi ćemo biti zadovoljni, je li tako? E sad, ti si poznat kao neko ko puno radi i stvarno 24 sata dnevno ja sam svedok, ja sam tvoj blizak saradnik i znam koliko radiš i nekako me prosto uvijek sramota kada dođem kod tebe u kancelariju ili kad sam na poslu da ne radim nešto jer ti stalno brisale radiš, non stop. Jesi tako bio i kao det? Jesi tako bio živahan, vredan? Jesi sećaš tog nekog najranijeg detinjstva? Kakav si bio? Pa sećam se tog detinjstva, naravno se sećam. Iz prostog razloga što sam ja imao zaista lepo detinjstvo. Imao sam lepo detinjstvo i nekako u ovim godinama sada rado se sećam tih godina. Ono što sam voleo i šta nisam voleo. Voleo sam fudbal, nisam voleo školu. Dobro. Ali sam bio dobar đak. Bio sam odlikaš u osnovnoj školi. Završio sam gimnaziju posle toga, Jovinu gimnaziju u Novom Sadu. Ali sam fudbal voleo iznad svega. Kad se ja sećam svoga detinjstva, voleo sam da ustanem rano, već u 6:30, 7, 6, 7, 8 godina koliko sam imao, ako nisam još u školu, ja odmah uzmem loptu, imali smo igralište ovde odmah pored kuće, odnosno crkvena porta i tako dalje, ja uzmem loptu i sam izađem, pimplam, udaram, žongliram, to sam najviše voleo. I onda svakog... Ima neki podatak, postoji da si ti baš, ne znam koliko puta si mogao da... Glavom sam mogao da udarim 5000 puta da ne padne. Recimo, nogama sam mogao da udaram po sat, dva, da lopta ne padne i onda bi ja ujutru i onda broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1200, ono i onda samo čuje. Saško! Mama viče i nosi mi kakao napolje. Zato što je naša kuća bila odmah do igrališta i imali smo jednu kapicu i tu ona izađe napolje i nosi mi doručak. Da doručkuješ napolju, da. Da, tu sedmiš da pojedem i ovo ono i tako dalje. Ona je znala i zaista me podržavala u tome. I tako. Ti si odrastao u crkvenoj porti kuća, s obzirom to da je tvoj deda bio sveštenik. Sveštenik u Nikolajevskoj crkvi u Novom Sadu. Tako je. I ja sam rođen u crkvenoj kući. E sad, ono što sam voleo pored fudbala kao klinac, voleo sam da se klikeram. Voleo sam, to mi je bila onako pasija, pa onda tata mi iz inostranstva donese one glorije, one staklene. Aha, one velike. Glorija je bila ona velika, pa onda staklenice mali, pa smo onda imali... A kako su oni, kao metal, nisu metalni, ali... Gvozdenci. Gvozdenci, da. Onda su bili gvozdenci i bili su zemljeni. Onda, ne znam, jedan, kad igramo naš četvoro petoro, kad baciš jedan gvozdenac, ako ovaj nije imao gvozdenac, mora da baci 5 zemljenih. Ako si imao jednu onu staklenu gloriju, onda za staklenu gloriju ovaj mora baci 5 gvozdenaca. Ako si imao veliku i onaj kliker, veliku gloriju, za tu veliku, ako neko nije imao, ti baciš jednu, a oni bace 5. I onda gađamo rupu, naravno, i tako. E, čekaj, to sam a prsti? Kakvi su bili prsti od tog, od klikeranja? E, pa zavisi da smo igrali Novosadski ili Beogradski. Ako, šta to znači? E, to znači ovako. Mi napravimo rofu, rupu. Rupa? Pa smo zvali rofa, uzmemo petobanak, onaj stari, i onda ga napravimo rupu i onda bacamo po 5, po 4, po 3, koliko se dogovorimo, koja je najbliže rupi, taj, i onda normalno idemo ovako sa dva prsta i guramo u rupu. Ko ubaci u rupu, nosi sve. Ako smo igrali beogradski, onda gađamo protivnički kliker, naravno, i gledamo tako isto da ubacimo u rupu. Aha, i onda su prsti stradali. Da, molim? I pa tad su prsti stradali. Pa nisu prsti stradali, navika je to, pa to se malo zadeblja i tu. Ali bio uvek, uvek smo se svađali, ćemo da igramo novosadski ili ćemo da igramo beogradski. Neko igra bolje novosadski, ja sam igrao jedno i drugo. Iz prostog razloga što nekako, kad svi odu, ja onda sam uzmem, pa onda kući, pa na tepihu, pa stavim, pa gađam tu po 2 sata. Gledam kako... Tako ti danas u ovim godinama iz tog perioda imaš svoje prijatelje sa kojima se družio, išao u školu, ili tako, sa kojima se i dan danas družiš, no, koji žive u Novom Sadu. Jeste. E sad, da što me zanima, bio si super đak, odličan, jer to se nekako podrazumevalo tamo. Bio sam odličan u osnovnoj školi. U gimnaziji sam bio vrlo dobar. To zato što već, verovatno, tata i mama nisu imali kontrolu nad tobom, pa si mogao da budeš nevaljao. Pa moram, vidi, gimnazija, išao sam u gimnaziju, to je najteža gimnazija bila, Novosadska. I nekako, kad uđeš u te gimnazijske predmete, pa ti odjednom dođe logika, psihologija, filozofija, sociologija, latinski, pa drugi strani jezik, pa ovo, pa ono, pa na to još dobiješ istorija, geografija, matematika, srpski, ono i tako dalje, milijon stvari. A šta se desilo umeđu vremenu? Umeđu vremenu me otac upisao u muzičku školu sa 10 godina i onda sam išao paralelno
i u muzičku školu. Ali ni tada, izvini što te prekidam, nekako nisi shvatio da ti je tata zapravo i odredio put stada. On ti je kupio harmoniku, ti si bio očajan zbog toga. Koliko sam ja čitala negdje. Jeste, ali sad pazi, igrao sam u Vojvodini, igrao sam fudbal. Tako je, išao sam u muzičku školu, ovdje sam išao u gimnaziju. To je previše obaveza. Jeste. A i sa 15 godina sam voleo da bacam kliker i ono da igram i tako dalje. Međutim, nekako... Što si prestao da se baviš fudbalom? Ti bi onda danas bio jedan ozbiljno fudbalsko ime. To je bilo vreme, možda će stariji gledaoci koji sada prate ovaj naš kanal, setiti se, ne znam, Bobeta Pavkovića koji je igrao za Partizan, pa onda Mokuša, pa onda... Od mene godinu dve dana starija generacija bila Ivezić, Nikezić, to su svi bili poznati fudbaleri Novosadske Vojvodine. I... Da sam nastavio, vjerovatno bi igrao za prvi tim, potpisao i... Tebi je negdje tada uzor bio Šekularac, ili tako? Da, Šekularac i... Da, njega sam voleo. Njega sam voleo zato što je bio dobar dribler, što je bio onako zezator na terenu. Sada da ne pričamo toliko o njemu. I šta je bilo sa harmonikom? Tata ti je kupio harmoniku, ti si igrao u Vojvodini i nisi baš bio raspoložen da sviraš. Tata mi je kupio harmoniku, imao sam tačno 10 godina. Otac moj je svirao i harmoniku i klavir, gitaru, zaista je pevao super, bio radio pevač, radio Novog Sada posle rata. I deda je moj isto mnogo lepo pevao, svirao je violinu, moji stričevi, svi su svirali nešto u familiji i onda je on teo da ja to nastavim tu. Tradiciju, kupio mi harmoniku, ali ja sam imao samo 10 godina. I ceo moj svet se zasnivao na fudbalu. Zamisli, mi smo imali divnu baštu, pa je bila ograda i sad je bilo rukometno igralište, jer je pored nas s jedne strane crkva, s druge strane ugostiteljska škola i to je bilo igralište koje je škola napravila, ali tačno preko naše ograde. I sad tu popodne kad se škola završi, onda svi moji drugari dođu pa se podele, pa igrala Porta, ja sam bio predstavnik Porte protiv Matice Srpske. Matica je bila druga ulica pored nas i to su bili portaši protiv Matice. I sada tata kupio harmoniku, Fahin, prva godina. Ja moram Baha, ne znam, Beethovena, ono, skale, note, sve i tako dalje. A oni dalje. Tamo igraju fudbal. Oni se dele i viču odande. Sale, ajde, fališ samo ti, svi smo se podelili. Ja se ovako tresam. Zato što jedva čekam popodne da preskočim ogradu, odnosno prođem kroz ovu kapicu i da idem fudbal. Mislim, i to mi je predstavljalo najteže. Pogotovo kad dođe lepo vreme, onda Čale kaže ne, nećeš vežbati napad, ovaj unutra, nego na terasu fino, pa on stavi onaj stalak, pa on sedne pored mene i onda kaže, ajde sada da vidimo mladinac, šta si naučio? Ra, a ovi viču, ajde podere. Ma to je katastrofa. Ali to se bilo tako do trenutka dok nisi shvatio da harmonika u stvari može privlači danas, devojke, jeste. Odnosno devojčice. Pa ne samo devojčice. U prvom razredu gimnazije nastavnica muzičkog je pitala, vi odsvira neko nešto, pravimo orkestar, harmonika i tako dalje, ja sam imao harmoniku. Ja sam mislio, a ja sam imao harmoniku da ću tu kao sada nešto se izvučem. I ovo, da ne ideš odlično, na čas. Ne, odlično, super, ma kako, idem sve časove, pa posle časova imamo probu harmonika i tako dalje. I onda kad svi već odu kući, mi još ostanemo tamo, nas 15-ak, 20, ali svi oni koji su svirali u gimnaziji harmoniku, oni su to svirali amaterski i tako dalje. Ja sam znao već pesme, melodija i ovo. I bio sam onako već dobro naučen kad je taj instrument u pitanju i dobro potkovan kad su pesme u pitanju. I ovi moji u razredu, drugovi, oni nisu na to ni obraćali pažnju. Ja sam držao harmoniku ispod klupe i završi se časovi i kada dođe red taj dan da imamo probe harmonika, ja uzmem, odem gore i tako dalje. I oni nisu nikad ni čuli kako je svirao. Niti iko od ovih mojih drugara poželeo, kaže, Sale, ajde uzima nešto, odsviraj. Ma jo, kako to je? Kažem, niko nije obraćao pažnju. Dok jednog dana nije ušla nastavnica istorije. I kaže ona, deco, ja se nešto loše osjećam, danas vas neću propitivati. Ajde, vi samo budite mirni. I ona se nasloni, a klupa je bila naša spojena sa katedrom. I dole se vidi sa strane i ona pita, čija ova harmonika? Ja kažem, moja. Tvoja? Aha. Ajde ti nešto
jel bi ti nešto cirao za nastavnicu? Ja kažem, pa ne znam, i ovi sad graknuju, ajde Sale, ajde sada čujemo kako sviraš. Oni nikad nisu čuli kako je svirao. I dobro, ja kažem dobro, ajde. Otvorim ja onaj kofer, izvadim harmoniku i ja pitam nju, šta ćete? Ona kaže, pa toliko pesama znaš da možda me pitaš, da ja kažem, samo vi kažete šta ćete. Ona kaže, ja volim pesmu Tamo daleko. I ja, tamo daleko, daleko. Ja, ovi moji kad su čuli. Pa onda, na te mislim, pa ne znam što se bore mislim. Moje pa da u starogradske ona volela i tako neke vojvođanske pesme. I ja sam to svirao ceo čas. I onda i ovi moji drugovi i ovi koji su bili ovaj, u razredu sa mnom i oni mi to počeli da pevamo, napravili fantastični štim. A devojčice? Super, iznenadile se sve, kakvi, sad sam ja već bio baja. Ka, to je, ta jedan čas me uzdigao 300%. Sljedeći čas, ona je, profesorka istorije, otišla u zbornicu i kaže, ja, bila sam u prvom B, kako onaj Popović lepo svira, ono, pa uživala sam, pa sve. Sljedeći čas, nastavnica filozofije Goca Dražić. Sveća se dan, da. Ona je predavala filozofiju, psihologiju i logiku. Sela ona, Popović. Pa ja kažem, odgovarao sam prošli čas. Ma jok bre, daj tu harmoniku. Gde je harmonika? Kad su ovi moji čuli iza mene? Ja sam sedao u prvoj klupi. Nas nekoliko. I oni, ajde, Sale, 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 ništa, ja harmoniko, ono, šta ćemo, tamo, tamo, daleko. Se, i ta, onda je došao profesor sociologije, pa ne znam, o, pa moja razredna ruskinja, pa ti ne kažeš da sviraš harmoniku, pa ti znaš ruske pesme, kako ne znam ruske pesme, o, rjabinar, rjabinar, sve kudjava, sve kako ja, ceo ruski repertoar, ono. I tako sam ja lepo 4 godine. Onako, jesi tad zavoleo harmoniku? Jesam. Tada? Pa, u drugom razredu gimnazije, tad sam već imao 16 godina, 17 godina, sam sa svojim bratom od strica Lolanom i Duškom Vejnom, mojim prijateljem iz Novog Sada koji svira gitaru, napravili smo jedan mali orkestar. Tada imaš 16 godina? 17, a ja kažem 17, možda i 18 godina. Dobro. Sad ne mogu baš da se setim tih godina tačno, ipak je prošlo 40 i nešto godina tada. I mi smo napravili jedan mali orkestar, nas trojica, i tako smo počeli da sviramo našim prijateljima, rođacima, sestrama, kad dođe rođendan, ovo ono. I onda nas je neko čuo i kao, da li bi vi želili da svirate nama svadbu? To ja sam već išao 4. razred gimnaziju. Pa ajde, šta? Pa što ne bi zaradili? Ne? Pa ajde, zaradimo neku kintu, ali nam treba onaj veliki bas, onaj begiš. Imali smo kontrol, odnosno gitaru, bas prim i ja sam svirao harmoniju. I sad mi tu, ajde, tražimo, nađemo mi basistu iz jednog orkestra, to iz Novog Sada. A kako u tom trenutku reaguju tvoji roditelji na to da ćeš ti ići da radiš neku svadbu? Ne, ne, da ćeš to je super, to nije bio problem. Može sve, to je Čale, to je bio dobro, zadovoljan. Dobro, on je bio muzičar, pa zadovoljan sve to. I nas četvoro odradimo jednu svadbu, na toj svadbi opet bio neki par koji se, jo, pa vi ste super, ajde nama, jo. I mi tu raširili posao. 4. razred gimnazije, ja sviram svadbe, samo puca love ima. I tako smo to ovaj, tako organizovali. Tako je krenulo zapravo. Pa, tako je krenulo, da. U međuvremenu sam još uvijek igrao fudbal i sada završio sam gimnaziju. Srušila me moja razina. Iz ruskog, zato što sam na školskoj priredbi, na maturskoj večeri, otpevao pesmu. Mi smo napravili orkestar Pitoni, školski orkestar u gimnaziji. I ja sam tu nešto se zavitlavao na njen račun, ona se naljutila, bila je u sedelica, nije bila. I da ti keca? Da mi keca u 4. razredu. Keca u 4. razredu, sruši mi na maturi. Išao si na popravni? Položim ja to, nema veze, položim ja to i tata kaže, e, dobro, sine, sad ćemo te upisati na poslovno pravo. Hoćeš na pravni, hoćeš na ekonomski i u Novom Sadu otvorio se poslovno pravni, PP. To je bilo novo tada, super. Dobro, ja kažem u redu, upišava mene na, odnosno ja se sam upišem, naravno, na fakultet. Krenu predmeti, ovde fudbal, ovde muzika, ovde fakultet. Ćao. Nekako sam završio tu prvu godinu, upišem ja drugu godinu, ali muzika me je totalno već ona... Obuzela. Obuzela me muzika. A čekaj, stani, a za sve to vreme, negde od 15. godine do fakulteta, je li bila neka devojka koja te onako malo
pomerila? Ili si bio leteći? Simpatije sam imao. Dobro. Onako, nije to bilo ko danas, odmah smuvaš se i odmah u krevet. Ono je trebalo dobro da se potrudiš da smuvaš neku devojku. To je bilo, tako je to vreme bilo. Dobro, i kad onda... To je bila 1971, 72, 73, 73. godine sam maturirao. Odnosno, završio gimnaziju. Šta je tu interesantno? Interesantno je da u drugom razredu, na drugoj godini fakulteta, napravio sam već orkestar, ozbiljan orkestar, koji je mogao da svira po nekim restoranima. Znači, to nije bio više tamburaski orkestar, nego ovaj električni orkestar. Da, je li neko bio od članova Slatkog greha tada u toj prvoj postavi ili ne? Ne, niko. Bio sam samo ja. Drugu godinu sam nekako završio, upisao treću. Znam da sam morao rimsko pravo još da povijao rimsko pravo, jedva sam ga položio. I otac je uvijek govorio, ne daj Bože, padneš iz rimskog prava, ne učiš ništa, ideš tamo da sviraš ovo, ono. Počeo da mi zabranjuje da sviram. Nema svirke, nema futbala, nema ovo samo učenje, jao, rimsko pravo, dobijem šesticu. Jao, šesticu iz rimskog prava, upisao treću godinu, ali sam tada odlučio da napustim fakultet. Tad sam bio čvrsto odlučio da napustim fakultet, ali ne smijem da kažem roditeljima. To je bilo takvo vreme da otac je bio... Bog i batina. Ma, bog i batina. I tako sam vaspitavan na sve to. Ja sam se 3 meseca spremao kako da ja njima kažem da ja neću više studiram, da ja hoću da sviram. Napravim ja orkestar i kažem to, tati, čale, ja, kad bi ja svirao ovo profesionalno, a da više ono što, kako je ovo, ono. A ja sam napravio orkestar, a bez njegovog znanja sam to radio. Iako je on to uvek se upitao šta, kako, gde sviraš ovo. Rekao, imam orkestar i potpisali smo za Hotel Putnik u Novom Sadu. Što? I ja kažem, da. A to je bila stvar prestiža tada svirati u Hotelu Putnik? Da. To je već bila 1976. godina. Sećam se kao danas. 21 godinu puno sam imao. I ja njemu kažem, čale, ali imam dve pevačice. Dve pevačice? Kako je to, ne znam, ko će to da je? Minja Sovilj je bila iz Novog Sada i Ljiljana Dekić iz Beograda. Svaki čas, sve pamtiš. Ja ne mogu da se setim sad ni kako sam došao do njih. Minja Sovilj je bila tada najpoznatija pevačica u Novom Sadu, pevala u svim lokalima, orkestar Sovilj. Kako sam ja došao do nje, nemam pojma, u stvari ona je bila komšinica naša u drugoj ulici tamo. Stvarno, neko me povezao, napravimo mi orkestar, potpišemo tamo u Hotel Putniku. Leto, 1. juli. Tu, a ja sam godinama tu dolazio iz gimnaze, izađem i gledam orkestra tu preko leta kako sviraju u bašti i uvijek sam zamišljao kako bi lepo bilo da ja tu jednog dana stanem i da sviram. I napravim ja orkestar koji se zvao Lira. Nas četvoro i dve pevačice. I sada prvo večer Čale moj došao da vidi, a mi smo tajno probali, vežbali tamo na jednom mestu gde on nije znao i I Čale došao, dve pevačice, skockane, sve, ono, puna bašta, sve, ali šta je, što se. Svi profesori koji su predavali na fakultetu meni, oni su dolazili iz Subotice, jer je taj fakultet prenet iz Subotice u Novi Sad i spavili su u Hotel Putniku. I svi sede u bašti. I svi sede u bašti. I ja dolazim i sećam se, profesor sociologije kaže, Popoviću, molim, šta ti radiš ovde? Pa sviram. Sviraš? A sociologija? Profesore, biće sociologija, naravno. Učiću. Da, ali dve pevačice. Dve pevačice! Popoviću, penji se na minu i da čujemo. I mi bili uvežbani, super. I to je tako krenulo, eto. I onda otec kad je video da stvarno želim da se bavim tim pozivom, onda je, dobro, ispisao me, mislim... Dobio si blagoslov da možeš da se baviš muzikom. Tako je, otišao je. Oni i moja majka su otišli dok smo mi svirali, ja sam mu rekao, čale, treba mi, ne znam, Hemom, treba mi Leslie, to je specijalno pojačalo, ne znam, treba mi takav razlas, mikrofon i sve, sve je otišao, on to meni kupio, ono i tako dalje. Dobro, to je velika stvar. Jeste, i to je bilo, i onda 77. godine sam osnovao Lira Show, to je sadašnji Slatki greh. Uglavnom 90% nas je bilo odmah u toj... I vi ste, sećam se Brena kada je bila gost u ovoj emisiji, ona je pričala da ste vi bili, Lira Show je bio ozbiljno dobar orkestar koji je, maltene su bili mjuzikli, maltene su bile predstave, čuda ste radili za to vreme tad.
da je sve bilo lepo osmišljeno kako, pre nego što je ona došla, znači sa tadašnjim pevačicom Spasom. U to vreme orkestri su nekako bili obučeni onako, neko dođe u majici, neko dođe u košulji, neko, mi smo imali odela, lepte maštne, sve ono, kravate. Ko je to osmišljavao? Ti? Ja. Si sve tome? Ti si bio šef? Ja sam se bavio time. Kako sam ja napravio orkestar? Ja sam napravio orkestar tako što sam išao zajedno sa tatom. Išli smo od mesta do mesta, po Vojvodini, od lokala do lokala i slušali smo uglavnom te tada najbolje orkestre. I onda sam, ne znam, u Melencima, pored Zrenjanina, čuo sam da svira neki bubnjar koji se zove Mija. Mija bubnjar kaže, svira, opasno. Odemo mi tamo, dobro, ja ga pogledam, stvarno, čujem, svira fenomenalno. Mijo, koliko imaš platu, ja sam taj, on nikad nije čuo za mene. Recimo, on kaže, imam 150 ili 200 maraka, ja kažem, jel hoćeš da sviraš u orkestru koji pravim, imat ćeš duplo. Duplo? Hoću. Dobro, daj mi telefon. Sljedeći, Zoran gitarista, svirao u orkestru Čavića iz Titela, čiji sin sad svira sa Angie u Grand Paradi. Koliko imaš platu, toliko. Dobit ćeš duplo, pristajem. Basista, pristajem, pristajem. Frenki, što je svirao harmoniku, trubu, flautu, sve on to i tako dalje. Pristaje se i tako smo se mi okupili i vežbali smo danoć. Tako si našao i pevačicu. Nismo mi bili vrhunski muzičari, samo sam ja znao tačno šta od koga želim i šta ko može od njih da svira i da radi. I šta da ste imali, izvinite, prekidam, scenski nastup? Pravi scenski nastup, kako treba da jedan orkestar, pa koreografija, pa garderoba, pa... I onda smo dobili pevačicu preko Vojvodina koncert. To je bila kuća Vojvodina koncert, ajde, to je bila koncertna agencija u Novom Sadu. I tražili smo pevačicu i oni nam daju Bugarku, Lidija Bugarka. Bugarka pevala s nama 2 godine, godinu i po dana, 2 godine. Posle nije došla još jedno 2-3 pevačice koje su se smenjivale po 1-2 dana i onda je došla Spasa koju smo našli u Novom Sadu, tamo studirala. I stvarno smo toliko vežbali i toliko smo bili uvežbani i tako smo i lepo smo izgledali onako na sceni, stvarno jedan šov i pravili smo... Vi ste umeđu vremenu postali i prijatelji svi, družili ste se. Naravno, i ukumili smo se svi između sebe i onda smo pravili, smislili smo zajednički, naravno, moram da kažem. Ja sam bio taj inicijator, ali oni su stvarno bili toliko kreativni momci u Slatkom grehu da je... Pa smo onda osmislili recimo meksikanski šov, pa kaubojski šov, pa onda ruski šov, pa smo onda rokeres Moravu, pa onda ne znam... Šio sve te kostime? Razni su nam šili, pa smo onda imali razne, ne znam, kostime, pa vezane, pa ovake, pa sa, ne znam, sa nekim satenima, pa sa plišem, pa ovo, pa ono, pa stvarno smo izgledali fantastično. Pa smo onda imali Dracula show, pa Muppet show, pa smo onda imali Odu radosti, 9. simfonija, svi obučeni u one, ne znam, srednjevekovne i tako dalje. Pa smo onda polako kupili ogroman razlaz, pa smo kupili rasvetu, pa smo kupili neke scenske elemente i tako dalje i postali smo najbolji bend u državi. U to vreme uzor su bili Sedmorica mladi. To su bili uzori i mi smo uglavnom podržavali njih i ne znam, sve one pesme koje su oni show na televiziji radili, mi to odmah skinemo, snimimo, pa i mi to isto tako, pa kao crnci, pa se svi maskiramo, pa ono, pa ne znam, kao Kinezi, pa ono, pa i tako dalje. I to je sve bilo do 1980. godine, Spasa se udala, otišla je da živi sa svojim suprugom, nama trebala pevačica, mi se zadesili u hotelu Galeb u Brčkom, ostali bez pevačice, imamo sledeći angažman već u Bačkoj Palanci, 10 dana pre odlaska tamo, mi ostali bez pevačice. Tražimo od jedne koncertne agencije da nam dodeli pevačicu, oni kaže, mi takvu kalibru pevačicu nemamo. Tražili smo od Hrvata Lira Čakovac, koja je bila najveća koncertna agencija preko koje smo radili, kaže, mi takvu nemamo. Sarajevo, nemamo ovo, nemamo. Daj šta daš? Pitamo one tamo Brčake s kojima smo se, jer tamo smo svirali skoro godinu dana. Ima neka pevačica ovde? Nema. U Bosni nema sad. Ima, u stvari, kaže, ima. Šta ima? No ima, kaže, tu jedna bosanka peva, kaže, neki igranke. Dole, kaže, u domu oma. Igranke pevaju. Pa da, rock pevačica, kaže. Treseo, Jenny Joplin, to sam. Pa dobro, možemo mi nekog stupimo s njom u vezu. I oni je dovedu, dođe, evo ti, ona sutradan, ulazi
neka devojka lepa kao anđeo, zgodna, jao, ja pitao, cako, jel to ova, kaže, ne, nije ona. Uđe druga isto, ovoj bosanke stvarno lepe tamo u Brčku. I onda mi ustanemo, ujutru sedimo na kafi, ono, zakazali sastanak u jedan sat. Ulaze razne devojke, hotel Galer bio centralno mesto. Da, i tu svi dolazili, da. Ulazi jedna devojka, druga, ta nije. Jel ova? Nije. Sad ulazi jedna ovaka. Svako ovrđava kosa. Puca od zdrave. Kožne pantalone, kožni prstuk, bela košulja. Janis Joplin. Ali, baš jak. I ona kad je ušla, ja ništa. Ja čekam sledeću. Caka ovaj naš drugar kaže. To je ta. I dođe ona, kaže, ja sam Brena. Kad je ona rekla, ja sam Brena, mi u smeh svi Brena. Mi nismo čuli taj izraz da se neko zove Brena. Nismo znali ni šta znači Brena, ni da se neko... Nikad nismo čuli da se neko zove Brena. I ona je, do, nema veze. Tu je ona sela i tako dalje, ajde, šta ćemo, levo, desno. Jesi mislio da kao, ma dobro, da budem kulturan i fin, ali nema šanse da... Tačno tako. I šta je bilo, ode ona kuća. Ja kažem, cako, nema teorije, da, neću ni da je slušam. Sutra uveče, dođe Brena nastup, Spasa pevala poslednje veče. Odlazi s mužem, muž došao po nju i nema, kaže, Sale, od danas ona više ne peva, moja supruga, hoću da imam decu s njom, i tako dalje, i ovim poslom neću se baviti. Jer on je bio u Smederevu, bio kapitan bokserskog kluba Smederevo, a on u Vrčkom peva s nama. Sad ovi javljaju tamo njemu u Smederevu, ja, ova je gleda, ona je gleda, Spasu, nabacuju se ovo. A i bokser je bolje se nekačimo s njim. A da, nema veze. I dođe Brena, Spasa je nešto pevala, ulete Brena među nas tamo, otme njoj mikrofon, gurne, raspali ona, ja kažem, alo bre, deca, čuti mali bre, nastavi da pevam. Joj, gledam, mi smo ovako gledali kakav je, se, ali Brena onako, vidi se, ima talenta, i to je tako počelo, eto. I onda znamo onu priču kad sam išao kući kod nje. Kod tate njenog, kod tate, da. Tata oće im polomi noge, kakav, Breno. Otac je upisao neko da, ona isto studirala. A negdje imate sličnu priču. I ona je probala da studira, ali je muzika vas je... Ali je volela. Mnogo privlačuje taj posao. I bukvalno došlo je do toga da je posle 3 mjeseca pobegla. Dva mjeseca pobegla od kuće i došla s ovakvim koferom, kanapom zavezanim. Evo, caka je dovezo u Bačku Palanku. Stiže Brena sa koferom i ovim sa kanapom. I kanapom, da. Šta imaš unutra? Ajde da vidimo ga, ovo treba sad tu da radi. A ovi opet u Bačkoj Palanci, ovi direktori, daj pevačicu, daj jedno veče, daj što pre, da... Bilo koja samo neka peva. Ne može, moram prvo. Međutim, Brena je stigla, znamo tu priču, došla je, uhodala se s nama i stvarno za mjesec, dva, tri postala je fantastična. Ona se uklopila u ceo taj naš imidž. I ona je samo doprinela da budete još bolji, još kvalitetniji i tako ste bili poznati u tom muzičkom svetu, vrlo, vrlo poznati kao najbolji bend. I... Pa vidi, interesanta stvar koju ona recimo nije pričala, ja sam slušao njenu priču. Sad smo mi postali najbolji hotelski bend u Jugoslaviji. Svirali smo u Hotel Parku u Novom Sadu, svirali smo, ne znam, na Bledu, svirali smo na Svetom Stefanu. Ne znam, tada su dolazili da vas slušaju Doris Dragović. Ne, to je već bilo kasnije, to je bilo kad smo prešli u Beograd. Hotel Jugoslavije, da. Ali recimo sad mi imamo show program u kome učestvuje samo Slatki greh, a Brena tamo negde pozadi na top reflektoru uključi reflektor i on mi kaže plavo, ona plavo namesti plavo, crveno, ona namesti crveno.
žuto, ona namisti crveno, žuto, daš, vraća nazad ovo, ona je radila, sve je radila, ona je to bila. Pa onda smo imali show program gde ona izlazi sva onako kao arapski show, izlazi iz korpe, ono, to je ono čuvena tačka kad ja dižem na ramena i tako dalje. I eto, tako smo krenuli, sve dok jednog dana u Hotel Park nije došla garnitura iz Beograda, iz hotela Taš i predložila nam da pevamo tamo za upola manje para nego što smo to u Vojvodini imali, odnosno u Novom Sadu. I mi smo prihvatili, otišli smo u Beograd. A, to me zanima, što ste prihvatili? Kom ste se logikom vodili kad ste prihvatili da pevate za duplo manje više novca? Jer to samo zato što je bio Beograd u pitanju. Mi smo došli u situaciju, imali smo dva puta, ili da se raspadnemo, zato što smo već dostigli toliku tačku neke kafanske popularnosti, hotelske, te klupske. Da, dalje od toga nije moglo. Nije moglo dalje, ili da nešto snimimo. Da. Da bi nešto snimili, nismo mogli bez Beograda. U Beogradu se sve dešavalo. Dobro, Beograd je bio i PGP u ono vreme, i predstavništvo Jugotona Zagrebačkog, i predstavništvo Sarajevo Diska, i Suzi, i ne znam, i RTV Ljubljana. Svi su oni bili u Beogradu, i ti glavni ljudi, kompozitori, pevači i tako dalje. I zbog toga smo prihvatili da odemo tamo. I nismo se pokrali, zaista. Za dva meseca koliko smo u Tašu svirali, ne postoji pevač, kompozitor, tekstopisac, producent, menadžer koji nije došao u Hotel Taš da nas sluša. Mi smo bili zaista čudni. Mi smo imali neviđen show program. I onda smo... I onda se vam se dogodio Zahar i Čač. Da, eto. E, kako je to bilo? To me zanima. Ja znam iz priče da je vama taj Čačak bio, Bože, neće valjda ovo da pevam. Da niste verovali u tu pesmu, niti vam je padalo na pamet da je snimite. Zahar je specifična ličnost. Jedan izuzetno inteligentan, pametan, ali veliki demagog. Neviđen. I čovek koji je imao puno iskustva, odmah je osetio da mi želimo nešto da snimimo, da želimo da uspemo, i sa te tačke je odmah i nastupio. Kako? Kada je Vladimir Cvetković, koji je bio generalni sekretar Crvene zvezde, naš proslavljeni košarkaš, on je bio generalni direktor Tašmajdana gde smo mi svirali. I on je bio taj koji je bio toliko oduševljen što smo mi stigli tu i što smo dva meseca pravili ludački posao. I rekao, ja ću vam biti menadžer. Ja ću vam dovesti sve kompozitore, ovo, ono i tako da. Svi su dolazili, ne znam, i Aleksandrić, i ovaj, i onaj. Svi koji su to vreme, Nanos, da. Sve Miša Marković i tako dalje. I nekako nismo mogli da uspostavimo nikako neku saradnju. Zašto dan danas ne mogu da odgonetim? Šta je bio glavni uzrok da ni s jednim, a svi su nas toliko hvalili, tapšali po ramenu, pa vi ste opisto, jednostavno, tako je to bilo. Da bi poslednji dan pre odlaska iz Beograda, a odlazili smo za Kikindu da sviramo, što znači odlazili smo u jedno mesto gde nije bilo šanse da bilo s kim pregovaramo, razgovaramo ili napravimo takvu vrstu posla. I Zahar poslednje veče, kad smo svirali u Tašu, doveo ga je Cvele i mi smo znali, ja, Zahar, on je stvarno bio ime i dan danas je ime, svaka čast. Mi smo to veče takav šov izveli da smo bacili publiku u nesvest. Mislim, jedno 10 puta smo se presvukli u razne, one naše, sve. Gledao je on i Mape Čov i Dracula šov. Gledao je i američki šov, i ruski, i meksikanski, i ovo, i folk šov. Pa onda, ne znam, imali smo vranjanski šov, pa ovakav šov, pa ovo, pa ono, pa crnački šov, pa sve. Mislim, neviđeno, Brena pevala na 6-7 jezika, preslačili smo se, o, publika ustajala, bis, o, ono, sve. I završilo se veče, kaže Cvele, ajde, Zahar te čeka da razgovarate. I ja sad onako pun sebe dolazim, pošto smo ih... Stvarno smo to večer razvalili. I ozbiljnu muziku svirate ma sve, i sveži. Ma Beethovena, kad smo svirali 9. simfoniju, a presvukli se u one, nekada one, aha, znaš, one perike. Iz tog vremena. Iz tog vremena. Pa svetlo, pa raseta, sve, stvarno bio šov neviđen. I Zahar kaže ovako. Evo ovako, momčati, kako se zoveš ti? Ja rekao, Saša. E, Saša, ovako ću ti reći. Što se tiče vas, niste loši. Korektni. Pazi, korektni. A što se tiče ove bosanke? Pa, šta ja znam? Pa ni tamo, ni ovako. Pazi, ubio me on. I on me spustio na zemlju. Ja nisam imao više nijedan, ja kažem, pa,
mi smo se trudili, ono, vidite da svi, a to što svirate, to okači mačku u rep. Koga to više interesuje? Pa to interesuje, kažu, ovih 300 ljudi što su bili ovde večeras. A šta interesuje narod? Šta interesuje Jugoslaviju? Šta interesuje decu, srednju generaciju? Šta interesuje ono što se vi na televiziji kad se pojavite? Pa koncerti, pa dođe hiljade ljudi i to. Šta je to što interesuje? Pa kažem, a ja znam, kažem. Pa kažem, šta? Kaže, sutra u 12 kod mene svi kući. Blok 75, ono se da dođete kod mene. Pa ili vi imate, imam dečko, imam, ne sekiraj se. I povedite tu bosanku, ajde neka dođe i ona. Onako kao konju u šljivi, ali da, kad je ona kad je već s vama, kad da. Za, ne, pa znao je on potencijal. On je znao i naš potencijal i njen potencijal. On je to odmah znao. Ali, pošto je verovatno već imao iskustvo sa ranijim pevačima, zvezdama, kao što mi danas imamo iskustva sa ovom decom, koji uvek na početku dođu i kažu, direktore, da li bi mo, jao, hvala, onda bi posle godinu dana rekli, mo šta? Šta onaj Popović? To onaj čip drugi u glavi, što Žika, naš producent, uvek kaže, ima čip ovaj normalan, i onda kad postaneš malo slampu, onda proradi ovaj pregori drugi, taj za slavu, pa buja da, ovaj. Da, da, i onda ga ti pitaš, za koliko si pevao pre Zvezda Granda, pa kaže, pevao sam za 50 eura. Ne, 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 pevao sam za 70 eura. Ne, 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 pevao sam ja i za 100 eura, dobro. Dobro, sad ćeš pevaš za 1000. O, za 1000? Pa ne, neću, ja ispod 2000. Eto, tako, to vam je. Yes. To nam se stvarno dešava, mislim, to je. I ništa, evo, sutra nam ono, mi adresu nađemo, zakucamo, otvara nam Goca Lazarević. Jo, Goca Lazarević. Mi smo znali Goca Lazarević, zato što je već imala hitove Mara, Mara, Maramica i tu par hitova, tako dalje. Ne znam da li je snimila video da nam u to vreme, ali već je imala nekoliko hitova. Ja, Goca Lazarević, da, sad nismo mi znali to Zahorova žena, vidi Zahorova žena. Uđemo unutra na nama, vodu, kafić, sve. I tu bio jedan harmonikaš Zaharov koji je došao i još jedan neki iz nekog Zaharovog benda. I kaže Zahar, Goco, ajde, to, ovaj uzeo harmoniku, Zahar uzeo violinu, a ovaj uzeo i udara o sto, kao bubnjar, da. Ono, i krenuo on. Krene harmonikaš. Taj naj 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 kaže meni diler moj da ja nisam. Ča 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 ča. Nije ovako gledam. Ča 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 ča. Njih četvoro to tako. Sve na tri o ruki. I on to snima na kasetu. Završi Goca tu pesmu. Kaže Zahar. Šta je? Ništa. Sad mi posle ode radosti i onih svih španskih, grčkih, engleskih hitova, Abe, sve ono što smo svirali, on nama to prodaje čačak. Kažem, ovo je mega, mega hit. To je mega hit. Kaže on, izvedi ono ono kasete. Evo vama, deco, ono kasete. Idite vi tamo u tu vašu kikindu, svirajte. Pa vi to malo preslušajte. Znam, Zahar, ima neka pesma, mislim, ono, mislim, kad mi sad šestoro i Brena sedma, pa kad mi to sad nešto, evo vama ovo, nosite, ajde, bre, sina. Odo su mi u Kikindu, ali usput mi je razočaran. Kakav čača, kakve gluposti, čača. Odo su mi u Kikindu, sedam dana mi tamo, opet show, ovakav, onakav, pun Narvik, hotel Narvik. Se zvao lep hotel, cela ona, nisam u Kikinda, ceo Banat, svi iz Zrenjanince, pošto smo u Zrenu svirali godinama, svi su dolazili tamo. Čak ova publika iz Beograda koja dolazi u Tašmajda, oni nas pratili, pa subotom svi dođu u Kikinda, to je gužva bilo. Prošlo to je na 7 dana. Kaže Brene, jedan dan, 7. 8. dan, kaže, ti je unika seta ono što nam dao Zahar. Onaj čačak, ma daj, kakav čak, ma daj da mi to, daj da mi to stavimo u kasetu. Mi to čačemo, ajde skinu mi tu pesmu. Šta sad, nemamo drugo, imamo samo tu pesmu. I sad mi, pazite, se napravimo važni pred publikom, subota, sledeća ona subota. Navežbali mi to preko dana i ja sad vodim konferansu i kažem, evo, dragi naši gosti, hotela Narvik i tako dalje, videli ste ovih 7-8 dana, mi sve to sviramo, ono, ali večeras ćemo vam premijerno izvesti našu prvu pesmu koju treba da snimimo za PGP, produkciju Gramovske, sad ja to sve kitimo, ono, znaš. Jao, reko, sad kad ociramo ovo, kad nas ispljuju svi, kažem, baš napolje šta vi ovo svirate. Raspalimo mi čačak,
Brena se tu razmaše s mikrofonom, o, ono, tera, čačak, nisviča. Završi se pesma, kad ono, ovaci. Još. Ovaci. Mi da krenemo drugu pesmu, kakvi neki tamo dobaci, daj ponovo, ovi svi, još, mi ponovo, drugi put, treći put, četiri, pet puta, za redom smo pevali čačak. Da bi taj peti put, cela sala svi čačak, čačak. Odsviramo mi opet neke druge pesme, kad opet ovi, daj ponovo čačak. Pa mi smo jedno 20 puta svirali to veče čačak. To je opšti delirij. Subota uveče. U nedelju zovemo mi Zahara. Zahara je Saša Popović ovde. Kako si? Isi dobro? On kaže, dobro sam, šta ima novo? Šta vi tamo radite u Kikindi? Pa evo, rekao, onaj čačak, aha, čačak, šta je sa čačkom? Pa svirali smo ga sinoć. I kako publika? Pa 20 puta smo ga svirali. 20 puta? Dolazim. I evo, Zahara došao uveče. Opet nedelja, to sutra uveče. Mi opet raspalimo čačak, sve. I onda, to je tako krenulo. Zahra već imao spremnih još 9 pesama, tad su se ploče velike snimali sa 10 pesama. Snimimo mi taj čačak, tu je bila Žeravica, Ljubi me omere, ne znam i tako dalje. 3-4 hita smo imali i tako I je krenulo. Krene da se čuje za vas i u stvari bude nedelja kod Minimaksa. I onda je došla, hit parada. Hit parada. 63 pevača, mi smo bili četvrti. Još tri debitanata je bilo ispred nas. Znači, onaj najslabiji, najnepopularniji ili debitant ide prvi, pa drugi, pa treći, pa smo mi četvrti. Ovo da bi zadnjih troje bili u ono vreme, ne znam, Miroslav Ilj, Zorica Brunslik, Vera Matović, ko je još bio, to su bile najveće zvezde folk scene kod nas. I tri dana u Domu sindikata, sve je raspravljato zato što je to godišnja manifestacija koju je PGP svaki godin održavao, od 6 i od 9 uveče i sad prvi dan 6 sati. Mi četvrti. Jo, u Dom sindikata. Snima televizija, pravi put. I oni kažu, slatki greh, a nisu rekli... Brena. Ne, nije po, nismo po slatki greh. Mi smo bili suvetni, nismo mi dozvoljavali da se Brena izdvaja. Čuj, Brena, ti si u okviru benda, mi smo bend Slatki greh, i doviđenje. Iako je Zahar insistirao, daj to Brena, ne Slatki greh. I vodite na Slatki greh, sa vokala, ali je to Zahar tamo da je, sa vokalom, soliskinjom, Fahretom. Jahić, izvešće vam premijernu kompoziciju Čačak Čačak. Publiku dom svi kada Čačak Čačak. Mi već čuli ovako smehić neki, našo. Frenk i ja izlazimo, pored Brene, koja je ovake štikle imala, a mi ovaki picopevci pored nje, ona nas ovako zagrlila i tako izašla napred. Kako nas je publika videla i nju tako? To je počelo smejanje. A dobro, odmah neka pozitivna energija. Ali to je onako bilo dosta onako komično i sve to izgleda. Kad smo mi udarali to, posle prvog refrena, to je aplauz, jo, drugi, treći. Kakvi to su aplauzi, publika ne da izađe. Četvrti treba, peti treba i za nas da izađe. Pa 63 izvođača, to je treba, zato što u 9 sati da počinje sledeća. Nema tu kakav bis, ono. Ja znam oni svi šefe što je nekad bio s Minimaksom. Napolje, napolje, izlazite napolje. I mi izađemo napolje, ono, kad drugi koncert uveče? Mi deveti. Ovi kažu, ne, već se pomerati. Da, deveti. Izađemo mi, raspalimo i još žešće, ono večernja atmosfera, isto. Brenan zagrli, izađe, nas dvojica, sve, čačak, ovo... Sutradan, ovi večaju, ovi večaju. Izvini, samo što te prekidam, je li tu hit paradu režirao Jovan Ristić, čuveni? Jeste, nažalost, Jovan Ristić. Preminuo je, da. Sutradan smo bili, ne znam, 15. pa 20. Da bi zadnji dan bili 59. Četvrti od pozadnje. Niko nije hteo da peva posle nas. Niko, ni ove velike zvezde. Nećemo i sad nigde pevati, zato što je to bio... Aha. Bilo je nešto Met novo. Već se osetilo, osetilo da. Se, to se osetilo i to je tako bilo. I ta hit parada je bila prikazana na televiziji, sve su stavili, samo su nas izbacili. Zato što su oni smatrali programski, nije to za JRT. Jugoslovenska radiotelevizija. Bio je jedan jedini program u Jugoslaviji. JRT, pojaviš se na JRT, ti si već... E, to me zanima, vaše razočarenje kad ste shvatili da vas nema. Pa mi gledamo sada, nismo mi znali. Hit parada i mi sad gledamo, čekamo hit parada, ovo idu svi i nas nema. Mi se deprimirali. Pokojni Minimaks sreo našeg pokojnog menadžera Raku Đokića.
najboljeg i najvećeg menadžera u istoriji jugoslavenske muzike. Sigurno, to mogu da potpišem i danas. I on kaže, pošto mu je Raka bio njegov menadžer od Nimaxa, a mi se još nismo upoznali, on kaže, Rako, gledaj, danas nedeljno popodne, ja, piše ja da živa, da vidiš, imam neku brenu i neki greh, slatke, nemam pojma, kaže, otko zna, kaže, ali našao sam snima koji to nisu pustili na hit paradi, kaže, ja to uzem za nedeljno popodne, to će bude sprdačina. Mislim, on je teo da se zeza s tim. Da. I on kaže, a sada za vas ide brena i slatki greh. Pusti on taj snimak. Posle pola sata, uzem samo refren, kaže, a sad za vas ona naša lepa brena. On je to dodao, lepa brena. Kad? Nije prošlo jedno pola sata, opet on to pusti. Mi u hotelu u Zrenjaninu, tad smo svirali u hotelu u Zrenjaninu. I gledamo to pretežno vedro, kad smo mi nas videli, kad smo mi istračali svi sobe, počeli se ljubio, se grlimo, jo, na televiziji, pazi ovo. Sljedeće nedelje, Arsen i Gabi gostuju kod Minimaxa. I kaže ono, ste čuli mi za lepu brenu? Kažu oni, nismo, ne znaš za lepu brenu. Pa evo pogled, i on opet, i opet udri po čačku. Sljedeće nedelje, gostuje, ne znam ko je gostovo od pevača, od glumaca, ono. Ste čuli za lepo vreno? Kaže, pa nismo čuli, niste čuli. I tako je on bombašio, bombašio, puštao. I za mjesec dana, to je. Umeđu vremena već izašla je naša ploča, kaseta, i taj čačak postoje popularan. Međutim, mi smo potpisali 6 mjeseci u hotelu Jugoslavije Vesera. Ne znajući da će vam se desiti takva popularnost. Ne znajući. Tu smo i upoznali Raku Đokića koji je došao i rekao ja sam menadžer od Miroslava Ilića i od Minimaxa, čuo sam za vas, želeo bih da budem vaš menadžer. Mi nismo imali menadžera, ajde da probamo s njim. Zahar umeđu vremenu napravio drugu ploču, a druga ploča, Dama iz Londona, Mile voli disco, Duge noge, pa mislim... Sve hitovi. Sve hitovi. Mi imamo ugovor do 1. marta, a u decembru smo izdali drugi album, Gori, Gori Jugoslavije. Prvi tiraž, kaže Stanko Terzić, tadašnji direktor PGP-a, 300.000 kaseta. Prvi, odmah, kako su izdali 300.000 kaseta? Tu smo prodali milion, ja ni ne znam koliko smo. Svako večer u hotelu Jugoslavije mi smo trebali da sviramo u sali Dunav, koja je bila, evo, ovako ovaj deo stola. Pa su oni otvorili i panoramu, pa su otvorili ne znam koja, svi 5 sala i tu ukupno može da stane 1500 ljudi. To je bilo puno, znači taj decembar, januar, februar, svako večer je bilo 1500 gosti. Raka moli direktorku hotela Jugoslavije da nas pusti, da nas slobi, da krenemo na turneju. A kaže, ne, vezali smo ugovorom, moramo to da odemo. Evo, platit ćemo. Mi smo imali honorar na 7000 maraka, svako po 1000 maraka, mesečno. Da bi 23. februara, pustili su nas 10 dana ranije, 23. februara smo imali prvi koncert u Morači u Podgorici. I koliko ste tad podelili po? Tad smo podelili, znam da je, da nas je Raka pitao koliko koštamo za... Za veče. Za veče i mi smo se prvo dogovorili da to bude 3, 4, 5.000, da mu kažemo maraka za veče. Kao da povećate svoju... Da, smo rekli 15.000, kao 15.000 na dan, za dan, 2 koncerta da imamo. Naš razlaz, naša rasveta, naše sve, ovo ono i tako dalje. I za 7 dana je to bilo 105.000 maraka. Za 7 dana 105.000 maraka. Međutim, palo je 605.000 maraka. I Raka kaže, ja da uzem ovih 500.000, a vama da isplatim 105.000. To ne dolazi u opciju. Sad ćemo mi tih 605.000 da podelimo na vas 6, Brena je 7, i ja i moj brat 9, ali pošto Brena vuče sve, da ima 2 tala i da to bude 10 delova. I tako smo mi lepo za 7 dana svako od nas i Slatkog greha je dobio po 60.500 marka. I krenula je turneja. Ja znam da sam 83. godine platio porez u Novom Sadu, na ukupan prihod građana, mislim da sam platio 200.000 maraka. Piš, sale. To je a bio sam oslobođen ovog... Da, to samo porez novac. Sam platio, samo porez na ukupno, ono na UPG, danas što kažu. I Brena je pričala o njemu i ja znam da ga ti neizmjerno voliš i poštuješ. Raka Đokić je čovek koji... Ne viđa. Koji vam je bio i prijatelj i menadžer sve. I... Sve, ona mi sve bio, ona je bio otac. Ona mi je bio otac, ona mi je bio... od njega smo naučili sve i on je od nas naučio sve.
kako naučio sve. Video je naš program i šta radimo i kako razmišljamo, a mi smo videli kako on razmišljao. Ali bio je inovator, bio je radnik, bio je i on i njegov brat, zaista, veliki radnici. Je li ovo što si danas kakav si poslovno je zahvaljujući njemu? Pa nekako imam utisak da sve to što je on nama govorio i kako nas je savjetio i tako dalje, da sam i ja upio to i da nekako uvek razmišljam kako bi to pokojni Raka, kako bi to Raka uradio na mom mestu i tako dalje. Sad je to već ustaljeno, sad je to već jedna industrija koju vodim i koja je već postavljena na svoje mesto, tako da nema mnogo zajedničkih stvari sa onim što smo nekada radili. Ali kad smo krenuli, naravno, sa televizijom, sa svim onim što radimo, sa produkcijom i ono, on je zaista bio čovek koji nam je bio nekako, meni je bio vodilja i mnoga njegova iskustva i ono što nam je, kako nas je savjetovao i kako... I uvijek sam razmišljao kako bi on u ovoj situaciji reagovao, tako sam se ponašao. A reci mi, vi ste toliko bili popularni da vi više, ali stvarno, Jugoslavija je tada brojala 24 miliona ljudi. Vi niste mogli, nije postojala mogućnost da Brena ili ti izađete sami na ulicu. Da vas niko ne vidi. To je, nije Brena, prosto... Brena je krajem 83. godine. Znači, 82. decembru je bio ovaj, kako se zove, Mile voli disco i ovo sve. 83. smo već izdali Bato Bato, ne igre Boro moje oro, pa smo imali ono evrovizijsko sitnije cijele, ono. Ona je bila ultra popularna. I sećam se, naša su kancelarija bila u domu sindikata. Mi dođemo ispred doma sindikata, obezbeđenje nas dočeka, uvede nas gore i tako dalje. I hoće ona da ide nešto na terazije da kupi, ne znam šta, da li čarape pokloni nešto napolje. Kaže, ali gde ćeš Brena sama? Ne, nema problema, ono. Ajde, krenuli smo ja i ovaj, kako se zove, Frenki, s njom. Jel ti meni veruješ, od doma sindikata, samo onaj prolaz, iza, prođemo, potkornik, izađemo na terazije. Za 10 minuta oko nas je bilo, ja neću da slažem, jedno 1000, možda i 2000 ljudi. Zato što ljudi još nisu nju videli. Oni su, Zoran Kalezić kaže nama, još da smo svirali u hotelu Jugoslavije. Kaže, evo dolazimo iz Niša, bila, ne znam da li je raspravljena jesen ili hit parada, ne znam šta je bilo. I kaže, završili koncert i ljudi iz hali izađe, kaže, jeli, ona Brena je tu država izmislila neku ličnost da bi ono sad držala naciju, ono, i ona stvarno postoji. Pa kaže, postoji, pa videli ste na televiziji. Ma ne, to nama sumnjivo. Nisu je videli, nisu još nisu, samo ovo pre toga koliko su nas videli u hotelu Jugoslavije. Izađe ona na traze. Kaj neko otoče, nije bilo mobilni telefona, mi smo ušli u muzičku prodavnicu, sad se sećam, ušli smo na terazi u muzičku prodavnicu, zvali smo Raku, odmah, policija, Marica, jedna, druga, ovo, skupa, jedva smo izvukli. I ona je tada shvatila da... ne može da ide sama ulicom, da je to je tako vreme. Čekaj sad, a vi ste imali koncerte svakog dana, 365 dana u godini, svakog dana dva koncerta dnevno, ne znam, u 6 i u 9. Recimo imamo 10 dana turneju, pa nam Raka da 3-4 dana odmora. Pa onda imamo opet 7 dana turneju, pa 2 dana odmora. Koliko pa onda... ste puta punili samo Sava centar? Zaredom, onako? 17 puta. Pa to je stvarno. Punili bi ga mi 31 dan. Nije Niko to bio problem. Niko ste bili rasprodati, niste Nego onaj 18. dan. Imali smo već koncert, rasprodate koncert u Puli, Rijeci, Labinu, Opatiji i tamo. Radili smo isto. I to je sve bilo tamo rasprodati. Tako da nismo mogli da nastavimo. Eto, to je bio problem. Inače, mogli smo da tučemo, ja mislim, da smo Sava centar mogli da napunimo, ma kakvi 31 dana. Kako to izgledalo, recimo? Imate autobus, ne znam, i u 6 ste u Nišu, u 9 ste u Leskovcu, ili tako? Evo kako smo radili. Radili smo uglavnom dva mesta koja su blizu. Recimo, Pula nam je bila u 9 uveče, a recimo u pola 6 popodne bio Labin, koji je od Pule, ne znam, 50 km. Ali imali ste onda dve bine, sve dva. I onda dok drugi, vi ovde radite, on se namešta tamo. Kamion drugi ode i namesti, recimo, ako smo u Nišu imali, ali ne, kad smo radili recimo Niš, imali smo duple koncert u Nišu, jer Niš može da primi 6-7 hiljada ljudi i onda je glupo da radimo mali danima, koncert pre toga, nego radimo recimo 2 ili 3 dana Niš, pa radimo 4 ili 6 koncerata u Nišu, ili radimo 4 ili 6 koncerata ili 5 koncerata u Spensu. Isto smo tako radili. Cibonu smo radili 6 puta u Zagrebu. A dobro, kako ste Skenderiju izdržavali radili, fizički? Recimo, Skenderiju smo radili 8 puta. 4 dana po 2 koncerta dnevno. Skenderiju. Sad neko kaže, napunio sam Skenderiju, napunio sam Zet. Pa mi 8 puta to napunimo. To nije nikakav problem bio. I to unapred. Ali, pošto mi nismo znali da ćemo mi sad 4 dana po 2 koncerta,
i da nam ostaje da možemo još 4 dana po 2 koncerta. Sljedeće, već smo bili, ne znam, u Jablanici, pa Čapljina, pa ne znam, Stolac, pa ovo, pa ono. A kako ona izdrži da peva od 6 do 9, ti da sviraš, pa svi oni? Pa nije bio to problem. Pa bi... Da, voleli ste, bili ste mladi, prosto ste bili prepopularni. Kad neko kaže, Vesna, ja umorio sam se od peva. Šta ti kaže, onaj radnik koji kopa ceo dan tamo, neke kanale. Šta da kažu poljoprivrednici koji žanju, seju, oru ceo dan. Pa šta oni da kažu? Pa što hoćeš, pevaš 20 pesama, aj zdravo, ideš na sljedeći koncert i gotovo. Nije opterećenje bilo sam koncert, pa to je bilo uživanje. Pa ti izađeš na koncert, oni vrište, bisevi, pevaj, razdragano, cela sala igra, to je nešto lepo. Ali ono što je posle koncerta i pre koncerta, to je u stvari zamaralo. Šta znači? Pre koncerta, negde smo u hotelu, sobarice, kuvarice, kelneri, konobari, ovi gosti, ovo, slikanje, potpisivanje, ono, svi te dave, svi te gnjave, svi moraš. Sada, posle koncerta, bila kiša, ne bila kiša, sneg, Brena je ostala ispred hale, potpis, pola sata, sat vremena. E to je umaralo. Pa sam koncert je bio divan. I 3 koncerta smo mogli da tučemo, to nije u jednom danu. Što je bilo u Splitu, znači u Splitu, najveća hala njihova gripe. Imali smo koncert od 5, od 7 i od pola 10. Zato što dan pre toga je neko rekao da su bombu postavili, pa smo taj koncert odložili, nismo imali kada da ga održimo, onda smo rekli ajde i treći ćemo održati, neka bude, pa smo publici su rekli sutra taj koncert je, ne znam, ili od 4 bio, 4, 7 i pola 10, ne znam sad, ne mogu se sjetiti tako. To je stvarno fascinantno. Jeste, ali jako lepo. Jesi tada, neće mi Suzana zameriti na pitanju, jesi li tada koristio tu svoju popularnost i na kraju krajeva i ogromnu financijsku moć koju si imao, jeste vi bili stvarno zarađivali divno, tako za te neke devojke, pa ne znam, ostaviš jednu uplakanu Nišu, drugu Čačku, treću Nomsa. Nije uplakanu, ali onako dok sviraš ti sad gledaš tamo po publici, pa ti se neka devojka dopadne, pa sad, pazi, mi smo bili... Mladi momci, slobodni. Ali smo bili umorni, zaista i od putovanja, i od spavanja, ne spavanja, i od ovoga, i od vežbanja, sve, i sad primetiš neka tamo gleda. I ja sad sviram, oho, dobro, odmah dobiješ volju, kakvi to je, sasvim se druga. Smeškaš, sve se smeškaš. I mi odmah jedan drugog vidimo da li je neko video, pa tako je. I to je zaista lepo bilo, to je zaista bilo divno. Vi ste stvarno nekako popularnost, Tito, Zdravko Čolić i Lepa Brena i Slatki greh, to je negde bilo u radu. Tito je umro 4. maja 1980. godine. Jednostavno, Jugoslavija nije imala ličnost, a navikla je na obožavanje jedne ličnosti. I 81. se ništa nije desilo, 82. se pojavila Brena i ona je nekako bila simbol nečega što su svi voleli, što su svi obožavali i to je tako bilo. Interesantna je stvar, da dodam već kad imam prilike ovo da kažem, da smo naši turneje po inostranstvu. Znači, zadnjih 20 godina pevači, pa i u ono vreme, naravno, naše vreme, pevali su subotom, vikendom. Pevalo se, tad se pevalo subotom, ali nekad se pevalo i petkom i nedeljom. A mi smo radili ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja, pa onda ponedeljak nam raka da pauzu, a spavali smo u Minhenu u jednom hotelu koji se zvao Schillerhof. To mi je bila baza. Tu i odatle po Evropi. Tu smo svi spavali. I tu recimo ostanemo 6 mjeseci u Evropi. 6 mjeseci se ne vraćamo. To je bio problem za ljude koji su bili oženjeni. Mija, Zoran, Bora. Pa Bora nije bio još oženjen, ali Mija i Zoran su bili oženjeni. Ja pričam to početno vreme naše velike popularnosti. I to je bio problem što jednostavno 6 mjeseci žene nisu videli. Pa dobro, pa su onda one dolazile kod nas u inostranstvo i tako dalje, pa da se vide i što je, mislim. Ali pazi, celu nedelju peo i tako iz nedelju. Lepa Lukić, 85. godine, ama ljudi, hoće biti pauza, pa jel imate vi dušu, da se malo bar odmorimo. Ona nam je bila gost, ona nam je bila super. A čekaj, vi zapravo niste imali gde ni da potrošite taj novac, vi ste non stop radili, non stop ste bili, ti nisi mogao da kupiš ni auto, ni stan, ni... A mogu sam da kupim, kupio sam auto, 4 automobila, pa šta sam mogao drugo? U ono vreme je bilo imaš kuću, vrati stan, imaš stan, ne možeš da kupiš kuću, to ti tako bilo, lokal, nijedan lokal nisi mogao da kupiš, 84. petak. Je li tačna priča da tad u to vreme se pojavio neki Mercedes, jedan jedini, i da je htela Neda ukraden da ga kupi, a da si ga ti maznuo? Jeste. Ali to tačno? Neda, izvini. Jel znao ona da si to uradio?
Pa ja mislim da zna, ona ga je naručila, ne znam što ga nije uzela. To je bila godina 83. Pojavio se Mercedes 190, prvi put taj model se pojavio i jedan komad beli stigao u Srbiju. Nije to bilo kao danas, auto, saloni, kuće, ovo. Da. To dođe jedan auto, dva, pa čekaš, pa naručiš, pa pola godine, pa ovo, 190e. Ja otišao, mislim da je auto komerc tada bio zastupnik Mercedesa i ja ga vidim, ja kažem, a mi došli s turneje iz Australije. A kako mi puni para? Ja kažem, ja bi da kupim ovaj auto. Oni kažu, to je rezervisala gospođa Neda ukrade. Gospođa Neda ukrade? Mogu ja odmah da ga platim da ga vozim? Ne može, moramo s njom, ne znam šta je bilo, gledam, posle 7 dana ta gospođa Svetlana zvala i kaže, hoćete da ga kupite? Hoću, ajde, ja platim odmah. Mi smo bele spari sve zarađivali. Sve išlo na živaču. Pa da, to je bilo drugačije. Tad je bilo vreme kada završi se koncert, inspekcija odmah uđe, prebroje se karte, prebroji se novac i odmah se znalo. 10% opštinski porez, 10% ZAMP, ne znam, 5% crveni krst, 10 ili 15% dvorana, ovo ono, 40% državi i ovo ono, 60% nama, ili 45-55 i odmah ujutru naši ljudi, Estrada Kikinda, uplati se, ne znam, iz Kragovica, ovo ono, nije bitno odakle, Pule, Rijeke, Zagreba, Ljubljane, uplati se na Estradu Kikinda i odmah se tamo rade obračuni i uplaćuje se na naš žiroračun. I plaćali smo državi ogromne poreze. Autorski honorari, izvođački honorari i tako dalje, sve to. To je... I sve to tako bilo, 10 godina ste vi žarili i palili Jugoslavijom, prosto nije bilo dana da budete slobodni ili kada mraka da taj jedan jedini, da. Do tamo 91. je li tako, kada da. Se pojavio Boba, kada se Brena zaljubila i kada je negde odlučila da ode iz grupe. Kako je to izgledalo? Kako ste vi saznali? Kako vam je rekla? Niti ona otišla iz grupe, niti ona se u Bobu zaljubila krajem 87. 88. godine. Dobro. Oni su zajedno bili 88. 89. 90. 91. Aha, jeste, da, pogrešila sam. Tačno, 4 godine su oni bili zajedno. Nije to bio problem. Problem je bio što je počeo rat. Mm-hmm. Počeo je rat na ovim našim prostorima i pošto su mi bili grupa koja je bila omiljena u svim delovima, mi smo prvi... Sve nacionalnosti su vas volili. Svi su nas i zamrzeli. Bukvalno je tako ispalo. Ovi tamo kažu, Brena je, ne znam, muslimanka, ovi kažu, udala se za Srbina, nije, ovi naši kažu, jeste, udala. Ovi kažu, ma, to je opšti cirkus bio. Žena jednostavno više nije ni mogla i šta je bilo. Brena prestala peva, raspala se grupa. Pa ona nikada nije otišla iz grupe. I dan danas kad kažete, lepa Brena i slatki greh, jednostavno, vremenom smo se osipali I tako smo se raspali. Dobro, te godine gotovo... su to bili ozbiljne stvari. Više naravno, nije bilo ni vreme ni za pesmu, ni za igru. Jer je baš ali bilo smo i... te godine, 1990. smo imali onaj veliki čuveni koncert na stadionu u Levskom. 120.000 ljudi, koliko je bilo. 1991. godine smo krenuli na turneju Bosna, Hrvatska. Ovo krenulo rat, stali i od tad, to je bila poslednja naša turneja, ali smo tada osnovali ZAM. Mm-hmm. Raka Đokić osnovao ZAM kao novu diskografsku kuću i novu producentsku kuću i novu televizijsku emisiju na nacionalnoj televiziji. Na trećem kanalu je to bilo, ja se sećam. Na trećem kanalu i to je počela sad ova era televizijska koja traje evo... Do danas. Evo i upravo sada traje. Da, jeste. I Boga mi da će Bog da traje... Jeste. 98. godine više nismo bili ZAM, nego smo Brena i ja napravili Grand. Smatrali smo da ta produkcija treba da napreduje, da uložimo značajna sredstva, da napravimo velika studija i da napravimo ove mega emisije koje i dan danas traju. I ispostavilo se da ste bili u pravu. Jeste, 98. godine, 3. decembra, prvi put je Grand Show emitovan na televiziji Pink. I od tada, evo koliko, 16 godina kako traje Grand i nadam se da će trajati još 16 godina. Da, ne, još 16 godina, mnogo više sada, ne samo 16. Dobro, kad traje 16 godina, bit će to. E sad ovako te pitam, u tom nekom, vratit ću te još malo nazad, u tom nekom periodu kad ste prestali da budete Lepa Brena i Svatki greh, čime si ti bavio? Dok nisi krenuo da odeš u one pevačke vode. Ja svačim. Pa prvo nisam se bavio jednu godinu dana ništa što sam imao... Odmarao si. Pa imali smo para, imali smo novac, smo zaradili pare, čuvali smo te pare. Ono malo pre što sam počeo da pričam, to je interesantna priča, 80. godina, šta, nisi mogu kupiš lokal, ni u Krezbi Halovi, ni u Novom Sadu, ni u Zmajinu, to su da, nije bilo privatno, da. Nije to nije tada moglo,
kažem, imaš kuću, vrati stan, imaš ovo, nije to moglo, onda smo tako kupovali automobile, bacali pare, trošili levo, desno, mi sam ne znam gde su nam pare otešli. Ali smo, imali para za godinu dana, dve godine da ne radi. Pare se potroše, sve se potroše. I onda sam ja odlučio da taj novac viša koji sam imao, stavim lepo kod Afine. Tu su me svi naložili, jao, kamate sve, ono. A i ona kad me videla, ona, Sale moja, dušo moja, pa tebi će mama da fina da da. Znaš kolika je kamata? 12,5%. A moj Sale će da ima 17%. Jao, meni, marke već ovako prolaze ovde. A ja vidim koliko, aha, dobro. Tu 170.000 maraka, 17%, svaki mesec. Dobro. Prvi mesec, ja da vidim kako je. Ja potpisao ugovor, stavio, prodao stan u Novom Sadu, prodao još dva automobila, sve jedan zadržao i sve to. I sve ja stavim kod Afine. Sljedeći mesec, odem ja tamo, 20.000 maraka, kamata. I sve bradonje one, ja rašta i ovako, ko lepeza, dođem. Uzao si, Da, uzem kamatu, prvu kamatu uzem i odem u dom sindikata, sede Brenna, sedi Raka, sedi, ne znam, ovi naši pevači, ovo, šta radite ovde? Oni kažu, pa radimo, evo, Raka je malo vrsko, evo Sakim, sad radimo ovo, znaš, sad Brenna ide, evo, samo radite, ja sam ovo odradio, op, i ja izvadim 20.000, i ja sam se toliko time hvalio, hvala Bog, pogledao me od gore i rekao, sad to sve što si se hvalio, sad ćemo mi to tebi da uzmemo. I znam da sam... Sve je propalo. Pa, Brenna me upozorila i rekla je, Sale, vadi te pare napolje, nešto se dešava, imam dojavu, ono, ili ona imala neke pare, da. Tamo je povukla. I ja znam da sam bio 28. februara 1993. godine u Beču i ona kaže, dolazi odmah, molim te, skidaj te pare, uzimaj ono. I ja dođem, to je bio 2.-3. marta. U Sava centru, tamo je bila ona filijala, Rade Spasov, pevač iz Smedereva, bio direktor Dafinin. Ja ulazim unutra i kažem, ja bi da gužva neviđena, ali ja preko neke veze i ovi, aha, Sale, ono, uđi unutra, uđi da unutra. Uff, dobro je. Kad sam pogledao iza sebe, ono mase ovoliko. I kažu oni, dobro, imaš 405.000 maraka. Sitno, krupno, mešano. I kažem, šta sitno? Hoćeš sitno da ti isplatimo, hoćeš krupno ili hoćeš mešano? I ja kažem, dajte mi 400.000 maraka krupno i 5.000 mi dajte sitno. Nema problema. Rade ode tamo negde i javi da fini gore u onaj bilo Genexom apartmanima, došli Saša Popović, diže 405.000 maraka. A nije on to meni rekao i vrati se nazad. Ona žena, unu, žutu, znam neka žuta, kesa, ona što je radila, blagajnica, sve tačno, sve, evo ga, ovde 400, ja uzmem, pogledam, 100, 200, 300, 405.000, ovo je super. Tad za 405.000 maraka, mogu se ih kupiš. 93. godine, kućerinu na dedinju, na senjaku, sa bazenom, sa ono, marka je tada bila, marka, stvarno je vredala. Jedna marka je bila 3,3 dolara, američka. Da, da. To je bilo 1000, to je bilo 1.200.000, milion, skoro 1.300.000 dolara. Kad je evo da fino dolazi? O, Saki moj, dušo moj, si došao po pare? Ako si došao? Pa tu je mama sve da isplati, nema problema. Koliko ima mama? Kaže ova 450.000, super. Kako si je rekao, sitno, krupno, mešano, rekao krupno i 5.000, odlično. I si za kaficu? Ja kažem, Dafina, ja bi dirao, ne, jednu kaficu popijemo, pa čekaj, vre, ističe ti ugovor, sve ovo, on isteko ti, završio si, sve ono. Ajde, jednu kaficu mi to da popijemo, ono. Kaže ona, vidi, ajde ti, ja ti dajem ovakav predlog, još 3 meseca, pa izdržu si godinu dana, evo ti još 3 meseca. Ali ja sam i dizao kamate umeđu vremena, ono toliko je ostalo. Još 3 meseca i ja ću tebi isplatiti 700.000 maraka. Pa što ćeš mesečno 100.000, pa gdje to danas možeš da zaradiš? Pa ja kažem, neću da fino, 700.000, sad. 700.000. A bio sa mnom moj drugi Ilija, misterijon, pevač iz Beča, koji je donao 100.000 šilinga. I kad je video da ja povlačim pare, on kaže, neću ja to da stavim. I ja uzem oni 400.000 i kažem, da, pravite ugovor. A on odmah uzeo i kaže, i moj 100.000 šilinga. Stavim. Nije to bilo mnogo, 15.000 maraka. Ali nema veze, on je to stavio.
i potpišem ja još 3 meseca. Dođem ja kući, odnosno dom se kada, kažem, brinis, podigo pare. Ja kažem, ne, još 3 meseca, 700.000, pazi, 700.000 maraka, to je neviđeno. Konj mu jedan izređen, žena najstrašnije, uzimaj te pare, kakvi 700.000 maraka, pa za 5 dana kažu da će zatvoriti ban, ma gde će zatvoriti puno, ovo svi dižu, pa lepo mi žena dala 405.000, mogu sam sada nosim, evo vidiš ovo. To je bio 3. 10. marta pukno da fina, 93. godine. A ko ti je javio, samo me zanima, ko ti je javio i kakav ti je bila faca? Ne mogu setiti kod njega. Ušte ne mogu setiti kod njega. Čuo si na vestima. Rekli su, puklo sve, ja odim, rade te spasovo, ne mogu dobiti dafinu, ne mogu dobiti ovog, onog. Svi nedostupni. Kaže, taj i taj može, da ne kažem sada ko je, može ti izvadi 50%, njemu 50%, ne idem ja 50%. Ma izvući ću ja te pare. Posle to bilo kasno. I znam da sam 10 godina posle toga, ono, bila je ona varijanta da se podigne nacionalna štedionica, šta je bilo, ne znam, ono. Kredit. Da, i ja rekao, moji 405.000 da ja podignu, oni kaže, a koliko si podigao kamate, ovaj mesec 20, ovaj 25, ovaj saberu, oni meni to sve, što sam ja potrošio, naravno. E, sad ti još ostalo 20.000 evra i to može podigneš. I to se podigao i to je to. I tako se moja priča sa firmom završila. A jesi je video pre nego što je, nažalost, umrla, jesi li je video? Video sam sada, jedan... zadnjih godina. Ne, video sam je samo onda kad sam trebao da vadim te pare i ona mi je rekla, Sale, ne brini, daću ti stan. Mesto ti para dobit ćeš stan i posle toga nikad nisam vidio. Ali dok sam ja dizao te kamate, što teću ja sa te kamate, to 92. 93. godina, ne radimo, niko ništa ne svirao, ajde ja snimam ploču. Ja sam sebi iskomponujem, ja sam pisao za sve pevače, snimim ja to jednu, drugu, treću, četvrtu, ono Giljam, Dade, Medeni, kolači, ne znam šta je sve bilo tamo. I tako sam ja s Brenom išao i nas dvoje smo išli po Evropi, pevali. Nešto sam zarađivala od desno i 96. godine sam uspeo da skupim neke pare i kupio sam kuću na Bežaninskoj kosi. Ali sam se mučio, zaista, tih godina kad sam ostao... Pa, zamisli da izgubiš sve. Izgubio sam i stan, kuću crkvenu smo vratili u ovoj crkvi. I stanovao sam kao postanar 4 godine na 12. spratu u televizorki ovde na Novom Beogradu u 17 kvadrata. U džepu nisam imao jednu jedinu marku. Pazi, posle jedin... sve one popularnosti, svega tako onoga... Tako se desilo. Da. Tako se desilo. Znači, imati pa nemati. To je kletva koja će me pratiti. Mislim, znam kako to izgleda. Ja sam bio bar, uvek sam imao puno novca. Ostao sam bez ičega. I u tih 17, tu sam iznajmio stan. Imao sam samo kofer sa dobrom garderobom koju si nosio. I da, imao sam 10 jakni, imao sam stvarno patike, ono, i to sam uzeo i prenao sam tu. Da bi mi posle 6 meseci neko obio gore stan, sve, znači, ušao, ja vidim vrata otvorena. Ja izvini što se smijem, ali stvarno. A pazi, a imao sam, tako sam garsonjeru iznajmio koja je imala jedan garderober i nije moglo sve ostane, ja sam bio pun garderobe. I onda kako su išle ove cevi za, ove, kako se zove, cevi za grejanje, tu si kačio. I ja sam tu sve kačio. I ta moja garsonjera bila napunjena jaknama, raznim ovima. Znači, ništa unutra nije bilo. Ništa, samo mi je ostala pižama stala na ovom, kako se zove, na krevet. I to što sam imao, u čemu sam došao. Šta ću, ja odem u dom sindikata kod Rahije, kod Brene, tamo gde sam odlazio svaki mesec i gde sam uvek govorio. Evo pa. Šta radite? Radite, evo, ja sam moju platu zaradio i samo onu lepezu filmu. Šta je Saki? Ja kažem, neko mi je obio stan, odem i sve što imam. Ja kažem, Beki, a ja u džepu imam. I u to vreme, ne znam, u dinarima, ne znam, ja sam 50 maraka. Garderobu nemam, ni auto, nisam ništa. Zvonjak. Znači tako. Kaže Brena Rakim, neka pusti ga samo, neka samo sad pa da vidi koliko nas je zezo i koliko nas je zavitlavao, ono, tako. To je bio težak period, da bi mi Brena, naravno, posle izvesnog vremena pomogla da tu kuću kupim, pa sam joj vratio te pare i tako dalje. Zaista mi pomogli i ona i Boba. I to im ne mogu nikada zaboraviti u životu, kao što ona me ne može zaboravi onu 80. godinu, kad sam je doveo u orkestar i kad sam puno učinio i tako dalje. To je tako bilo. Pitala sam nju, pitaću i tebe. Prosto u Srbiji je nemoguće da dvoje ljudi koji
dobro rade i dobro zarađuju i budu na čelu jedne produkcije kakav je Grant, da vas dvoje nikada, nikada se nije čulo da između vas dvoje postoji nekakav rivalitet, pa da ti nešto pričaš loše njoj, ono, tebi, što je za Srbiju vrlo, ali znaš kako, čak ni iza leđa, nikada. Ali pre par godina novinari su pisali masovno o tome kako sam se ja posveđao, odnosno Brena i Boba sa mnom i kako, ne znam, prodajemo Grandi. A to je bio samo ova pokušaj. Da... I to je bilo, ma to je glupost najveća koju sam ikada čuo, jer mi zaista nikad se nismo svađali, nikad nismo došli u situaciju da jedan drugom kažemo ružne reči, da jedan drugom nešto, uvijek smo se dogovarali. I kad je posao u pitanju, Vrena uvijek to prepuštala meni. I Boba isto, zaista, ne mogu da kažem. Boba je tu zaista siva eminencija i čovjek koji nam puno znači, i moj kum, naravno venčani, i Brena s kojom sam, evo, radim 34 godine. I zaista, evo, mogu javno kažem pred kamera, nikada se nismo posuđali. Nikada nismo imali loše reči, uvijek smo bili jedan za drugog, i naše familije i dan danas, evo, stanujemo bukvalno jedan pored drugog, vodimo računa, jedna familija u drugoj, i dan danas smo i prijatelji, i kumovi, i poslovni saradnici. Tako da te priče, da smo u bilo kakvim lošim odnosima ikada bili, ovog puta demantujem, i to su zaista priče koje neko izmislio da bi nas posvađao i da bi, ali to je zaista tačno, i ona je pričala. To nije mogla se desiti, niti ikada više može se desiti tako nešto. Da. Ne to, više, nego nikada. Nikada, zaista. Da, jasno. Da. To je i ona je govorila. Ona je pričala kada je govorila o tebi, pričala je kao o čoveku koji je deo njenog života, kao o svom bratu. Ed, mi ne davimo gledalce. Ne davimo, sigurno, zato što njih to mnogo zanima. Ja ne. Znam, ja komuniciram s svojim gledalcima, tako da njih to sve zanima. Zašto me još zanima? Svi znaju koliko si uspešan kao neko ko stoji na čelu ove produkcije, to sam rekla i na početku našeg razgovora, i stvarno, Grand produkcija ne bi bila Grand produkcija da je ne vodiš ti i da ti ne brineš o svima nama i o, mogu ne da samo zaposlenima, možeš sve dok ja pričam, može. O svima nama i uopšte o gledaocima, jer mi svi zahvaljujući tebi radimo na način na koji radimo i zato su emisije tako i gledane. E sad, pre nego što si postao tako opasan poslovan i biznismen, ti si nekako bio i mladić i zaljubljivao si se, mene zanima onaj deo kad si upoznao Suzanu. Moram to da te pitam, Suzanu, to ne znam. Suzanu pitaj slobodno. U Suzanu sam upoznao 1996. godine. Upoznao sam je u Zemunici, u studiju u kojoj smo radili ZAM. To je Pinkov studio. E da, izvini samo, ona je već bila poznato ime u svetu muzike. Bila je pevačica. Ona je bila pevačica i imala je pesme snimljene Maramče. Rođeni u pravo vreme. Kome jednom prevari, to su bile pesme koje ona snimala za Aleksandrovački diskus i za Južni vetar. I ja se sjećam da je bila vlasnica najlepših nogu negde u Srbiji. Ha, sad. To ja kažem, ne ti. Da, da. Dobro. Pa verovatno su mi te noge pruke. I upoznao sam je, odnosno prvi put sam je video u Zemunici. Marijana Petrović je radila spot za pesmu Kome jednom prevari u Zemunu. To je bio Pinkov studio gde smo radili Europink i ZAM. Ne znam kako sam se našao tu, nemam pojma, uglavnom tu sam je video, zdravo, zdravo. Tu smo se upoznali i tako, i onda smo se par puta videli. Tu, ovamo, onamo, razmenili telefone i tako. Meni se Suzana zaista dopala, ali kad sam je upoznao i kad sam upoznao njenu dušu, njen karakter, i nju, i kao pevača, i kao osobu, kao ličnost, stvarno sam je toliko zavoleo da počeli smo da živimo zajedno 9. septembra 96. godine i evo 9. septembra ove godine nam je 18 godina kako smo zajedno. Svaka ti čast, to retko koji muškarac pamti tako te datume kao što ti pamtiš. I ja sam svedok da imate jedan od najlepših brakova kada je reč o javnim ličnostima. Zamisli se, nikada nismo posveđali za 18 godina. Mislim, nismo se posveđali. Prepirali smo se. Dobro, naravno, svaki imate različite mišljenje. Da, ona kaže. Ali da smo se posveđali nešto, ono da kaže sada, nikada se nismo posveđali. Vi zajedno imate ćerku Aleksandru, a ona pre nego što je stupila u brak sa tobom ima sina Danijela, koji je jedan divan mladić koji radi takođe kod nas ovde na televiziji. Nadam se da će i mala Coka kada završi svoje školovanje, ona je još mala. Ti sa njim imaš divan odnos. Mi svi zaposleni to znamo ovde i vidimo. Vas dvojica imate tako neki... Danijel, baš dobar. Ja Danijela volim više nego da mi je sin. To moram kažem. On je počeo sa nama da živi kad ima 8 godina, sad ima 26 godina. Znači, punih 18 godina, evo koliko smo Suzana zajedno, toliko i on s nama zajedno, jedan divan dečko koji je završio tonsku režiju, završio Saje u Ljubljani,
radi ovde u Tonskoj i zaista je postao nezamenljiva karika ove televizije. Jeste. I divan je kolega i mi ga svi puno volimo. Ja ga obožavam. Jel hoćeš da mi nešto obećaš javno, evo da čuju i gledaoci, da ubediš Suzanu da dođe u ovu emisiju, zato što kad god je zovem ona kaže ne, pa nema smi, nek budu drugi prvo, ima vremena, polako, neću, još, neka dođe drugi na red. Ona je toliko skromna i ona... ono što ljudi ne znaju, to je da se ona nikada za svo ovo vreme, od kad je sa mnom, i od kad je ZAMI, Gran produkcija, jer dve godine dok je ona sa mnom, ja sam bio u ZAMU, nikada se nije mešala u moje poslove, nikada se nije mešala u smislu nemoj ovu pevačicu, nemoj onu pevačicu, ja ću, guraj mene, ja hoću prvo, ne. Pa nikada neće, zato te molim da kao, svog direktora, a kao njenog supruga i nju kao pevačicu da je... Pa ne mogu ja to da ti obećam. Jel možeš da joj narediš da dođe? Ne mogu da joj naredim. E možda je zamoliš? Nisam joj nikad ništa naređivo, ali mogu da je zamolim. Naravno. Aj, molim te, zato što ja stalno zovem, jednom nedeljno je sigurno zovem, ne znam da ti kaže, je sigurno, ajde Suzana, dođeš u emisiju. A što ćeš da pitaš? Pa sve što i tebe. Pa ja sam ti sve već rekao. Jesi rekao, bez, nema ništa, uvek radi lepe emisije, nema nikakve cenzure, slobodno priča sa svim. A sve sam ti rekao. A nisi mi sve rekao, imamo mi ženske razgovore naše. Dobro. E sad, da. Hvala ti puno, pazi, gledaoci su čuli da ćeš urgirati preko veze. Zašto sam htjela da te pitam? Prvo moram ti kažem, da ova tvoja emisija je jako gledana i da pevači i javne ličnosti, znači javne ličnosti, vole da dođu u ovu tvoju emisiju i zato mi je mnogo drago što smo ovaj serijal i napravili ovakav tip emisije. I meni je drago. Na Gran televiziji i da jednostavno gledaoci mogu da saznaju mnoge stvari koje možda ne bi saznali u novinama, u štampi, jer... Da, i drugačije se ljudi predstavljaju kada je reč o štampanim medijima, a drugačije kada je živa reč i kada vide ovako. E sad, Sale, ti, da se vratimo sad ozbiljnoj jednoj temi, a to je naša televizija. Krenuli smo dobro, 16. aprila, ljudi vole da gledaju Grand. Ja u svakodnevnoj komunikaciji, na pijaci, u gradu, čujem ljudi koji imaju SBB ili Net TV Plus u inostranstvu, vrlo rado nas gledaju. Mi od 1. januara, odnosno ti i čitav taj naš tim, imate jednu sjajnu ideju da se ta naša Gran televizija malo proširi. Pa hoćete nam kažeš, mislim ja znam, nego da znaju gledalci. Pa dobro, to je već pisano, govorilo se o tome. Otvaramo drugi kanal koji će se zvati Pop televizija i bavit će se onom muzikom koja nije narodna. Znači pop, rock, dance, rap, jazz, sve, mislim... ono što... Drugačiji žanrovi od ovog. Drugačiji žanrovi i televizija koja će se baviti tim pevačima. I mnogi su ljudi govorili, to je nekomercijalno, to nije ovako, Srbija voli narodnjake, Srbija voli sve. Sve što je dobro. A mi ćemo gledati da tu televiziju napravimo zaista, da ona bude u službi te muzike i da dovedemo najbolje pop i rock pevače, orkestre i da ih predstavimo kao što to predstavljamo naše grandove pevače, da i oni imaju takve svoje emisije razne, kao što je Halo Halo, kao što je Veče sa, kao što je... Naravno, neće to biti takav tip emisija i neće se tako zvati, nego će to sve biti i scenografije i sve i tako dalje. Podređeno toj muzici. Podređeno toj muzici i nadam se da ćemo sa našim novim urednikom, Saletom Maretom, napraviti jednu pravu televiziju. Yes, Saša Milošević Mare je poznato ime u toj pop muzici, na kraju krajeva molitva Marije Šerifović koja je na krovu Evrope je njegova, tako da nema razloga. Dve godine bio u žiriju u Prvom glasu Srbije. I želim da kažem da je tu i naš glavni producent, menadžer Žika, koji se jako dobro razume. Žika je i počeo kao rock muzičar i tako dalje, koji se jako dobro razumaju tu vrstu muzike. Tako da ćemo pokazati da ta vrsta muzike isto može da ima gledanost, da isto da ima dobre i kvalitetne emisije, dobre i kvalitetne pevače. To kad kažem pevače, mislim na Srbiju i na ex-Jugoslaviju. Znači, mislim i na Crvenu jabuku, mislim i na Merlina, mislim i na Rozgu, mislim i na Severinu, mislim i na Četkovića, mislim i na makedonske pevače, na naše, sve naravno počeo od, ne znam... Željka Joksimovića, Zdravka Čolića, jasno. Tako je, i Tijane Dapčević, i Goce Tržan, i Leontine, i svih, i tako dalje, sve ono što je
što pripada, što ne pripada narodnoj muzici, eto, to će biti to. Iako ti neki pevači gostuju, naravno, i na Gran Canaria. Da, naravno. Mi smo lideri u folk muzici i uopšte u emisijama tog tipa, tako da ne sumnjam da ćemo istim žarom i tako biti lideri u pop muzici. E sad, spomenuo si Žiku i mislim da je nekako on je tvoj najbliži saradnik. Kako ste Žika i ti započeli saradnju? Žika, ja sam započeo saradnju 2003. godine. Ja Žiku poznajem mnogo ranije i Drena je pevala sa Ritem srca i ja sam nastupao sa tom grupom i ta grupa je krajem 90. godina snimala za ZAN produkciju, pa posle za Gran produkciju i tako dalje. I onda kad se grupa raspala, onda je Žika došao kod mene i predložio je da radimo talent show. Kakav talent show? I onda je donao sve kasete Superstara iz Nemačke, ovo ono, mi smo to malo gledali, ovo ono, i onda smo odlučio da se to zove Zvezde Granda. I tako smo krenuli 2003. godine kroz Grand Show, pa smo onda posle napravili samostalne emisije. I evo došli smo danas dotle da krećemo upravo devetu sezonu. Devetu sezonu. Što znači da smo napravili i nekako podigli tu decu, a ima ih pod ugovorom negde oko 70, ja mislim sada. Prvo i druge generacije istekao ugovor, ali tu su. Mi smo i ove godine dižemo i na najveći i najviši produkcijski nivo i moram da kažem da smo dobili čoveka koji je sada, pored mene i Žike, jedan od vodećih ljudi u Grandu, to je Predrag Pavlović, zvani Baki. Zaista dobili smo izuzetnog čoveka, organizatora, producenta, koji zajedno sa nama sve to osmišljava, radi i sad smo jači, naravno. Tu je i Peđa Marković, režiser koji je radio mnoge velike emisije i mislim da će publika ove godine prepoznati neverovatna ulaganja Gran produkcije, a i neverovatnu našu energiju i nove ideje i mislim da će i gledaoci biti iznenađeni, da će i prva srpska televizija biti iznenađena, a mislim da će biti iznenađena i konkurencija. I mislim da će na sledeće godine verovatno ovo prepisivati, ali neka, to je dobro. Ja mi smo zaista, inovativni. Pa ja volim kad nas prepisuju. Ne, ali ja zaista nemam ništa protiv toga, iz prostog razloga što svako radi svoj posao. Prema tome, ako postoji Zvezda, Crvena zvezda, postoji Partizan, je li tako? Ako postoji Manchester, postojaće i Manchester United, tu i Manchester City. Ako tamo postoji Real Madrid, mora postoji Barcelona. Ako postoji Grand, mora postoji i nešto drugo. Ne, slažem se, ali hoću da kažem da naše Zvezde Granda žive i kada se ugase kamere i završi takmičenje. Ne traju samo kao što su do sada iskustvo je pokazalo da ta takmičenja samo dok je sezona i čim se ugase kamere više ne postoji. Ja ne znam u svetu kako produkcije vode računa o svojim pevačima, ali mi zaista smo zaista napravili puno, pa ne mogu da kažem zvezda. Zvezda je mnogo teška reč i ja bi bio nepravedan prema jednom Zdravku Čoliću, Breni Ceci, ne znam, Bekuti Zorici, Aci Lukasu Pejoviću i ostalima i tako dalje, Đurišićke Šabanu, kada bi rekao to su zvezde, ali to su stvarno deca koja su skrenula pažnju na sebe i koji ako nastave svojim talentom, radom, zalaganjem, profesionalnim odnosom, mogu jednog dana zaista da budu velike zvezde. Na ozbiljnom su putu da to je postane. I svi, ne samo u Srbiji, nego i u ex-Jugoslaviji, u Bosni, Makedoniji, Crnoj Gori i šire i tako dalje, znaju ko je Mane Mujićević, ko je Darko Filipović, ko je Tanja Savić, Slavica Čukteraš, ko je Darko Lazić, Topalko, i ko je, ne znam, Amar Gile, i ko je Bilja Sečivanović, ko je Rada Manolić, Milica Pavlović, i tako dalje, sad da ih ne pominjem sve. Jeste, ja znam da ti to neće da kažeš, ali mnogo je važno to što su ta deca sa 20 i nešto godina uspela da budu egzistencijalno nezavisni, da finansijski budu nezavisni, da kupe stan, nove automobile, recimo sad ne znam, Dinča ima 20 nešto godina i već ima stan od 100 kvadrata. To je za Gran produkciju i za tebe i za Žiku veliki uspeh. I Vane, i Slavica, i Tanja, svi, ali evo, spomenula sam Žiku. Kostov, i Darko, gotovo svi, Darko gotovo svi, Lazić kažem, je divno, s njim i sa njegovom lepom Anom Sevicom, bili tu nedaleko ovde od našeg studija i zaista kupio si divan stan 126 kvadrata. Ja sam ponosan na to. I mnogo mi je, da ti kažem, prvo sam se nervirao u početku pre, no, 7-8 godina kad kaže onaj Popović robovlasnik isplatiše decu, ono, danas mi to zaista baš me briga. Da, i više i niko ne veruje to zato što svi vide, sve je jasno. I zaista gledam da ta deca nešto uradi u životu i da steknu i da postanu pravi ljudi, profesionalci i da jednog dana kažu učestvovali smo u tom takmičenju, postali smo poznati,
kupili smo nešto, obezbedili smo se, oženili smo se, poudavali, dobili decu, divno živimo i hvala nekome što je to sve ja sam sigurna da će oni o tebi govoriti kao što ti sada govoriš o Raki. Sigurna sam. Da. Sigurno će tako biti. E sad, ja te neću pitati sa kim se ti družiš. Sigurno, da, evo, završavam. Aha, pa kad ti je život inspirativan, šta da radim. Neću te pitati s kim se družiš, zato što znam da te svi puno cene i voli, uvažavaju i da ti imaš tako divan odnos sa svima. Ja zapravo i ne znam nekog na javnoj sceni da ti s njim ne razgovaraš. Ti razgovaraš sa svima. Ali hoću samo da te pitam, pošto znamo koliko radiš i stalno potenciramo na tome kako radiš. I sad, ja želim i gledalcima da kažem da je to zaista tako. Eto, mene je stvarno sramota da ne radim pored tebe, pošto ti stalno radiš. Kako si ti odmaraš i kad se odmaraš? I šta radiš kad se odmaraš? Ili čitaš knjigu, ili plivaš u bazenu, ili jedeš pomoranč? Znaš šta, postoji jedna stvar koja je vrlo bitna, a to je, kada čovjek radi posao koji voli i radi sa ljudima koje voli, onda mu ništa nije teško. Mene taj rad na jedan način i odmara. Prvo, to je muzika. To je muzika. Osmišljavati emisije, slušati pesme, producirati pesme, družiti se s pevačima, ovaj donu ovu pesmu, ovaj kažu, ajde ovakav show program, ajde onako. To je na jedan način, jeste opterećenje, ali i jedna vrsta relaksacije, jedna vrsta opuštanja i tako dalje. Ali ako sklonimo sve to na stranu, odmaram se na način, ja sad kad počnem da radim, a počnem da radim već od sutra, odnosno počeo sam da radim prošle nedelje, moj prvi slobodan dan je, bit će 3. juli sledećeg godina. Ja do tad zaista ne mogu nigde da idem. Eventualno ako skočim jedan dan sa suprugom dovde ili donde, ali to je... Ali odmaram se tako što dođem kući, pa onda dođem u svoju porodicu, koju volim i koja me opušta, i onda malo gledam televiziju, pa onda tako malo na internet, pa onda dođu neki prijatelji, drugovi. Moj prvi komšija, kuća do kuće, mi je Ban Obradović, drugi komšija mi je Keba, treća komšinica, odnosno komšija su mi Brena i Boba, četvrti komšija mi je Đukić, koji drži teniske terene i gde su sve te naše kuće i tako dalje, i ostale komšije, i jako se lepo slažemo. Ujutru ustanem rano, idem na plivanje, idem na traku, malo radim vežbe, tapošnjake, čuvam liniju koliko je moguće, jedem određenu hranu da se ne bi ugojio, kao što to bio slučaj pre 10 kila. Pre 10 godina kad sam imao 12 kila više nego danas. Ja se nećem, nikad ti ne znam. Pa 2002. 3. 4. 5. 6. sam imao 84 kile. Sada imam, evo jutros kad sam se izmerio, 71.800. Bravo sam. Puno ti hvala. Ali baš mnogo mi znači što si bio, ne samo meni, nego uopšte svima nama na Grand televiziji. Ima mnogo tema o kojima bi mogli da pričamo i mnogo zanimljivih stvari koje ne mogu da ispričam u jednoj emisiji. Zato ćeš ti doći opet. Dobro, to sam ali htela mislim da je ovo sasvim bilo dovoljno za naše gledalce. I hvala ti što si se dobro spremila za ovu emisiju, jer vidim da ova pitanja koja si postavila, da su to logična pitanja. Pa moram da se spremim kad je direktor preko puta mene, nema zezanja, mora bude profesionalno. Ali ne gledamo tako sa nama direktor, nego smo ovde sad zaista kao neko ko vodi emisiju, neko ko je gost. Da, ja sam sada direktor i domaćin, ti si moj gost i ja sam uživala i puno ti hvala, mnogo mi značilo. Značilo mi je i novinarski, a značilo mi je i privatno da dođeš da budeš moj gost. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi i gledalcima samo da poželim da i dalje gledaju Grand televiziju, bit će puno lepih stvari. Jeste. Eto, poštovani prijatelji, čuli ste sve, ja neću mnogo da pričam, da ne pokvarim utisak koji ste stekli o čovjeku koga mi svi puno volimo, sada ste videli zašto ga volimo. Nijednog trenutka ovo nije ulizivanje, niti komplimenti na račun našeg direktora, nego prosto to je tako. Ja vas pozdravljam, gledajte sve na našoj Grand televiziji, na vašoj pažnji, preporučujem naš Grand magazin, preporučujem naše emisije koje duže od 18 časova, halo, a sledeće nedelje obavezno svi ispred TV u 18 časova gledajte iz profila.